Poštovani gledaoci, vreme je za najnovije izdanje, najšokantnije emisije. Bliznakinje Miljana i Nevena Arsić upravo zauzimaju svoje pozicije, a vi se udobno smestite. Došao je trenutak da počne novi Showbliz. Dobrodošli, poštovani gledaoci. Vi gledate još jedno izdanje vaše omiljene emisije Showbliz. Javnost je uznemirila vest da je raskrinkan lanac zoofilije u Srbiji. U pitanju je jedan seksualni odnos između žene. Imali smo onaj slučaj u Batajnici gde su ljudi naplaćivali oko 60-70 eura strancima odnose sa životinjama. Čekaj, to je neka vrsta kao prostitucija sa životinjama. Pa uslovno rečeno. Večeras, ekskluzivno kod nas u studiju, Pavle Bihali o monstruoznim detaljima zlostavljanja životinja. Uznemirujući snimci sa lica mesta, ali i razgovor sa optuženim za ovaj morbidan zločin. Da li postoji opravdanje? Kako zakon postupa? I da li je kršenje ljudskih prava postupak Fortis organizacije u zaustavljanju ovih zlodela? Šta mi stavljaju na teret? Zlostavljanje i mučenje. Koga? Pedofila. Ako moja kazna za zlostavljanje i mučenje može da bude do godinu ili od godinu do 5 godina, a kazna za pedofila idi kući posle 15 minuta. Najlakše uhvatiti ga i olešiti. Ekskluzivno večeras u Showblizu. Prvi put ćete vidjeti sve snimke, fotografije sa lica mesta. Večeras u studiju osnivač organizacije pokreta Leviatan i Fortis, Pavle Bihali. Ostanite uz nas. Dobro večer, poštovani gledaoci. Vi gledate još jedno izdanje vaše omiljene emisije. Večerašnja emisija je posebna zato što je to nešto drugačije i što vam se definitivno dopalo u proteklom periodu. Naime, u javnosti svi pišu o tome i svi pričaju o tome, a to je da je razbijen veliki lanac zoofilije u Srbiji. I naravno, ko će o tome da priča, osim osnivača Leviatana i organizacije Fortis, Pavle Bihali. Dobrodošao. Hvala. Kako si, Pavle? Evo, rad, borbeno. Borbeno. Svi pričaju o tome i svi pričaju o tim detaljima. Neki pričaju da je to nešto bolesno, drugi pričaju da to ne postoji. Šta se dešava? Ti si neko ko može da nam kaže to iz prve ruke zato što si jednostavno video i ti možeš da kažeš da to zaista postoji, da je to toliko bolesno. Da, za početak ja bih voljela za one naše gledalce koji uopšte ne znaju o čemu je reč da malo pojasnimo i taj termin i malo da eto ti ćeš iz prve ruke da objasniš što je narodski rečeno. Šta je zoofilija? To nije kolokvijalno nikakav izraz, nego izraz koji govori o patologiji jednoj, a odnosi se na uživanje u odnosu sa životinjama. Da li su to psi, da li su to... Imali smo onaj slučaj u Batajnici, tamo javne kuće, jedine zapravo u Srbiji koja je bila, gde su ljudi naplaćivali oko 60-70 eura strancima odnose sa životinjama. To je bilo pre nekih 7-8 godina. I onda smo mislili da je to nekako malo stalo, da se to primirilo. Međutim, evo, ovo smo radili 3 mjeseca na ovom slučaju. I evo, vidjeli ste boleštinu. I kao što sam rekao, uvek je to povezano sve. To je milion lica, od jednog smo krenuli, a došli smo do pakla. Ono je stvarno pakao. I čak i na razgovoru, dok smo vodili razgovor, ne znam da li sam imao teži ne teži sad kao nego mučno, onako, baš je bilo, mislim da je prošli put mi je bilo ono najmučnije, sad je ovo sve gore i gore i gore, ne znam šta je sljedeće. Da, evo sad i naši gledalci mogu da vide dok mi pričamo o ovome, taj prvi prilog dok baš razgovaramo, eto, te baš fotografije koje su definitivno odvratne, ali sve detaljnije fotografije možete vidjeti na tom Telegram kanalu Bez cenzure, na tom Telegram kanalu Leviatana. I mogu kod nas na portalu, ali tako? Da, i kod nas na portalu Hype televizije, ali ove fotografije Bez cenzure, evo, konkretno ovaj čovjek koga ljudi vide, ko je to? Pa to je lice koje smo zamolili. Ja što volim taj osmeh, je. Da, koje smo zamolili da obavimo s njim jedan razgovor da bi vidjeli zapravo u kom opsegu se kreće ta njihova družina, koliko ih ima, šta, kako, malo da se otvori. On se ruku na srce otvorio lepo i to je u tih 4,5-5 sati razgovora mi smo izmukli nekih 32 minuta. Onako ono što najbitnije, ovo ostalo je bilo ubeđivanje.
Mislim, morali smo da se nabeđujemo, ali ne sad kao ljudi će pomisliti ne znam šta, nego teško je to, ja sam i njemu rekao, teško je prevaliti to sve preko usta i preko i uopšte izgovoriti. I, kad ga suočite sa time, znate, oni onda, mislim da im tek onda dođe do mozga šta zapravo rade. Ali da li dođe? Dođe. Ovo mi je došlo. Dođe jako brzo. Mislim, jako brzo. Za mene je 4,5 sata jako brzo, obično da se neko bavi time 40 godina, pa onda za 4 sata shvati da to nije normalno. Tako da mislim da je jako brzo. Ali definitivno mislim da razgovorom, on je naravno tražio pomoć. Ja sam rekao, pa nismo mi doktori da ti pomažemo. Što ti pomognemo ovako malo da izbaciš to iz glave, ti izbacimo tu misao. Ali generalno, sad, što smo njemu rekli, šalu na stranu, tu treba jedna ozbiljna terapija, znači gdje bi se to držalo pod kontrolom i mislim da, nadam se nekako da može, jer ukoliko ne može, oni su svi za odstranjivanje kompletno iz društva, to znači samo jedna, znači ili doživotna robija ili smrtna kazna. Pa da, ali ovo stvarno, mislim, ovo nisu stvari koje sad, znaš, svi traže kao krv, dajte da ga ubijemo, da ga, pa nije, mislim, ni to poen, onda mi nismo ništa drugačije mnogo od njih, ako uopšte razmišljamo na taj način, ok, malo to kazniti ili ne znam ovo i ono, ali sad ići u ekstreme i pričati o nekim, nisu za to. Lečenje, ne znam, mi smo istraživali baš mnogo, lek ne postoji, ali postoji, to se zove održavanje, da kažemo, neke normale, kao kod schizofrenije ili nekih drugih psihijatrijskih bolesti, dakle, da se drži pod kontrolom. Tako je, da se drži pod kontrolom ti porivi njihovi nenormalni i mislim da je to jedino rješenje za njih. U prošloj emisiji, kada smo govorili o pedofilima, ti si s druge strane rekao da tu leka nema. Pa nema. Da, ali opet govorimo o nekom momentu da je reč o poremećaju u glavi. Koliko je to sada, ajde, razlika? Znači, pedofil, zoofil, opet to su neki naziv za neke poremeće. Zašto smatraš da zoofil onda ima leka, a za pedofila nema? Ovaj je pedofil i zoofil. Ne kažem da ima leka, samo kažem da može se drži pod kontrolom u smislu toga da teško će njega neko... Šta je sad tu? To je grupa. Znači, on nije pojedinac. To je grupa koja ima i strane državljane, ima i ovo, ima i ono, koji su na taj način uživali, naplaćivali, nisu naplaćivali. Znači, tu ima sad niz krivičnih dela koji njega ne može da abolira od samog tog kao zoofilija, pa samo je to, pa ajde vidimo se leči. Čekaj, to je neka vrsta kao prostitucija sa životinjama. Pa ajde da kažemo uslovno rečeno. Nemamo mi sad još detalje da li je tu plaćeno, nije plaćeno, ali... Ali imate informaciju da su ljudi dolazili plaćali da bi imali odnose sa životinjama? U ovom konkretnom slučaju ne, ali imali smo, da. Imali smo slučaje pre toga. Da, nastavi, izvini, prekrenuo sam. Tako da, mislim da kada budemo malo još istražili, imamo sva lica otprilike šta se tu dešavalo, ali treba nam još jedno nedelju, dve. On je bio u policiji, dao je izjavu, pušten je. Ja ne znam, evo sad pitam tužilaštvo, ja ne znam koga više da pitam, mi smo poslali 6-8 dopisa, kao da se dopisujemo sami sa sobom. Znači on je pušten posle svega ovoga? Pušten. Ja ne znam šta treba da im... Da li treba stvarno neko dete da bude mrtvo nekad, da bi oni se pokrenuli, da bi vidjeli da ne znamo šta je mehanizam. Ok, mi poznajemo zakon i znamo da je zakon jeziv u smislu kazni, da su one male, nerealne, nisu srazmerne krivičnom delu i tako dalje i tako dalje. Ok, ali bar neko zadržavanje, nešto se pokaže volja, inicijativa tužilaštva ka rešavanju problema kroz institucije. Jer onda smo mi krivi ako ga rešavamo, oni kako zovu ulično. A to nije ulično, to je prosto jedno pedagoški, edukativni razgovor sa bolesnikom koji biste i vi obavili da ste u mogućnosti sa nekim koga vidite na ulici da zlostavlja nekoga. Pa to je razlika što mnogi ne bi ni prišli nego bi okrenuli glavu i sklonili se, a vi radite baš suprotno. Pa dobro, to je neka druga stvar, ali zaista ne vidim elemente ovde. Evo vidite što rade momcima u Crnoj Gori, mislim, to je katastrofa. Da, i to će mi biti tema, to moram zasebno, ću pričati o tome, ali ono što, kad si pomenuo sad zakon, ja sam negdje i našla u zakoniku da po članu 269 krivičnog zakonika koji se odnosi na ubijanje i zlostavljanje životinja do 1 godine su novčana kazna ili kazna zatvora do 1 godine za zoofil. To je član 1. Ima član 2 i član 3.
Ovo može vrlo lako da se podvede i pod član 3 ukoliko ima bilo kakve finansijske dobiti. Onda to ide pod član 3 i to je kazna zatvora do 5 godina ili 3 do 5, ne mogu sad da se setim. Tako da mi uvek idemo na taj član 3. Član 1 je samo zlostavljanje i ubijanje životinja i to je kazna smešna, mislim, mizerna. Pa to, samo godinu dana za ovako nedelo. A evo, ponovo smo pokazali da je zoofilija i pedofilija usko povezana i da ovo je, znači, 500. put, kao što sam rekao, prošli put 91% slučajeva, evo koliko je prošlo, 2-3 nedelje od kad smo pričali o onome, evo. Tako da sve je to isto, sve je to povezano i mnogo je, ne znam, ja sam dok smo radili sve to je trajalo, 3 mjeseca je to trajalo, onako i naporno je i... Da, kako vi kao muškarci, kao neko ko važi za neko ko tražite pravdu i vidite te, na kraju krajeva videli ste te odvratne stvari i onda otišli da razgovarate s tim čovekom, kako se vi iskontrolišete normalno da razgovarate s njim i da izvučete to priznanje koje ste na kraju dobili? Nemoj jaco, tako. Da, svuda je poznat tako, da. Kako ćemo, nemoj jaco, to ja više vičem nemoj jaco. Pa mislim, šta da mu radimo? Ako bi napravili tu, najlakše uhvatiti ga i olešiti ga. Ne vidim ja u tome sad neko rešenje. Sad kao mi smo mangupi, nas tu 10, celovatimo njega. Nije mi to ni satisfakcija, ni ne znam, meni je veća satisfakcija da ga prokažem, da prokažem grupu, da ih otkrijemo i da ih na kraju zakonski procesuiramo. Ali nemamo feedback još uvek. Opet kažem, MUP nema veze s tim, mora ljudi da shvate. Oni stalno, policija ne radi policije, samo izvršni organ tužilaštva. Znači, policija ne može ništa da radi na svoju ruku. Znači, tužilac kako kaže i tužilaštvo kako kaže, tako se radi. Očito da ovde ne postoji interesovanje. Ja ne mogu da shvatim. Ti ljudi, ja ne znam da li su normalni, nisu normalni. Oni će mene da hapse. Ja ne mogu da razumem. Ja jedva čekam da dođem. Ja sam rekao, ja sam svako jutro spreman od 5 do 8, čekam ih da dođu. Da vidim šta mi stavljaju na teret. Baš to. Čuo sam nešto o zlostavljanju i mučenju. Kako bre zlostavljanje i mučenje? Kako na javnoj površini što snimite pedofila koji je došao da se vidi s detetom, dečakom od 13 godina da imaju seks? Kako, šta ja njega mučim? Ja njega mučim. Zapravo to negde optužuje, pominje se kršenje prava, ali... A gde su prava roditelja, gde su prava deteta, gde su prava svih ostalih? Nije problem, evo ja ću da odgovaram, ali aj svi da odgovaram onda. Pa kako moja kazna za zlostavljanje i mučenje može da bude do godinu ili od godinu do 5 godina, a kazna za pedofila idi kući posle 15 minuta. To nije normalno. To gde god da kažete bilo kome, to nije normalno, to je bolesno. Ja zato ne razumem tu kampanju, ajde neću da pričat ćemo o drugim zemljama posle, ali razumem kod nas. Evo ja i danas je jedina novina koja je dobila odgovor od tužilaštva da postoji predmet Fortis. Ne razumem. Šta rade? Evo tu sam, šetamo, nije naš, nije, hapsite, nije da se krijete, da. Nema maski, nema ništa. A da li smatraš da vašim delovanjem, eto, negde i zastrašivanjem, kao što oni kažu, tih pedofila i generalno svih ljudi koji tako razmišljaju i koji imaju namere da se vide sa decom ili pišu poruke, da li smatraš da sada kad vi delate da oni to manje rade ili se bar plaše? Čekajte, termin zastrašivanje u prevenciji pedofilije ne sme da postoji. Znači, nema tu zastrašivanja, to je prevencija. Ne zastrašujemo mi njega iz mraka, zato što smo bolesni. Što čovjek došao da se vidi s dečakom od 30 godina da imaju seks. Da. Nije zastrašivanje. Nego je, druže, šta radiš ti ovde? Pa onda on kaže šta radi. Znači, mi ga imamo snimljeno sa porukom, pa kaže nije moj telefon, pa ga mi zovemo sa telefona dečaka ili devojčica njemu zvoni telefon. To je sve toliko transparentno da ja stvarno ne razumem. Oni kad, pa dobro, okej, bude nekad neki šljagica tu ovo, pa šta sad tu? Uje, strašno. Čovjek došao da ima odnos s detetom, mi pričamo o šamaru. To su stvari koje mene stvarno iritiraju, pogađaju i dovode me da ne znam gde živim. A da li je problem da je sad bilo koji čovek bio na vašem mestu i našao se na tom mestu gde se optužen je taj pedofil, našao sa detetom ili se nalazi sa detetom, da li je problem Pavle Bihali, Leviatan i Fortis i da li bi isto delanje bilo da je neki normalan čovjek bio tu u smislu normalan, nepoznat? Sad ću da ti kažem. Ne, mislim nepoznat javnosti. Ima tu dosta politike, to odmah da ti kažem. To ljudi ne znaju i krivo mi je što ne znaju. Evo sad ću da probam to da uprostim i da objasnim.
Tu ima dosta politike. Naime, liberalni deo političkog sveta u Srbiji je jednostavno dosta naklonjen pedofilima, LGBT zajednici, tim svim devijantnim organizacijama i tako dalje, zato što im oni pružaju podršku u njihovim protestima, šetnjama, aktivnostima i tako dalje i tako dalje. Tako da onda taj liberalni deo vrši pritisak na ovaj normalan deo, uvek govoreći o ljudskim pravima. Ja ću sad da vam kažem jednu stvar. Ne ulazim u ove proteste studenta, mene to ne interesuje. Čak ni ne pratim više, ne mogu, to mi je toliko. Ali gledajte sad ovo. Gde je dostojanstvo srpskog policajca? Dakle, čoveka koji sutra treba da ide na Kosovo, da brani Kosovo, da brani nas, vas, mene, na kraju krajeva, koga god hoćete, da on stoji i da ga bagra gađa jajima i farbom. I da oni trpe to sat i po vreme. Ja vam garantujem, u bilo kojoj zemlji Evropske unije, oni bi bili pregaženi. Ne bi ostalo od njih ni kapica, ona ustaška. Za 15 minuta ne bi ih bilo. Samo kod nas Vučić dozvoljava da se iživljavaju nad policijom. A što? I dok policija, pa zato što čovjek verovatno ih pušta ajde da vidim dokle će, šta je sledeće. Ajde jaja, ajde farba, ajde obojena revolucija. Ta šaka, sad moram da skrenem zašto je to je sve jako uvezano. Ta crvena šaka, ona nije samo kod nas, ona se prožima kroz ceo sve, to je Sorošev zaštitni znak. Soroš je označen kao pedofil, Soroš je finansijer mnogih pedofilskih organizacija, Soroš je zaštitnik Epštajna bio. U Holandiji, ne znam da li ste to znali, ima registrovana stranka pedofila. Registrovana. Kao stranka? Stranka pedofila registrovana. Nešto kao legalna organizacija? Legalna, da, gde se dozvoljava seks sa decom od 8 godina. I sad mi treba da pričamo ovde o nekom liberalnom sistemu i slobodi govora i da, ali znate šta je tu problem? Što sloboda govora važi samo za njih. Da. Oni mogu meni da kažu da sam kriminalac, da sam fašista, da sam ubica, da sam narkodiler, da sam nasilnik, da... Oni sve to mogu da kažu. A njima kaže ti si pedofil, ja ugrožavam ljudska prava. Tužba. Bolesni ljudi. Verujte mi, ja se ne šalim, to je bolest, to nije normalno. To je takva mržnja jedna prema svemu što je normalno, što je srpsko, što je tradicionalno, što je pravoslavno, što je u duhu nekog normalnog života. To je takva mržnja prema tome. Ja ih zato zovem autošovinisti, dakle oni koji mrze Srbiju. I zato sam vam rekao, to nije ustaša, to ništa, to je svako ko mrzi Srbiju, ja ga tako nazivam. A verujte da je 90% tih, imamo ih mi na lageru, sad ćete vidite tek malo je tih političara sa leve obale reke, da vidite kako se ponašaju, šta rade, kako traže i šta traže, to ćemo tek objavljivati, bit će vam vrlo zabavno. Zabavno u smislu gledanosti, naravno, a gadit ćete se kad budete vidjeti šta radi stoka. Ali to je samo još jedan od pokazatelja da ta leva, zelena, liberalna strana je izuzetno u tome. Uvijek se pominje to neko ljudsko pravo tih optuženih pedofila, tih ljudi koji treba da se leče, a nigde se ne pominju prava deteta. Juče mi jedan idiot na X-u napisao ko si ti da hapsiš? Pa nešto da odgovorim idiot debilu. To nije jedan debil, ima ih mnogo, to su debili. Ko si ti da hapsiš? Pa ko hapsi? Pa gde ste vidjeli da ja stavljam lisice nekom na ruke, da ga hapsim, da ga vodim? Potpuno onako, ja moram da demistifikujem svaku našu akciju. Zabuna. Ne, zamena teza, kompletna zamena teza koja kod običnog građanina, što ih ja zovem sa jeftinim ulaznicama, on stvarno misli da mi hapsimo nekog. Da. Ne, mi dolazimo na ugovoreno mesto gde pedofil želi da ima odnos sa dečakom ili devojčicom i nosi prezervativ. Ja ne razumem, ja ne znam ko normalan može sad to da osudi. Ne može biti jasnije. Ali stvarno, nije sad kao ja sad sebe, nego ja jedva čekam dođem u tužilaštvo da mi kažu šta mi stavljaju na teret. Šta? Grupu momaka koji štite decu. Uje, pa koje je to delo? Pa gde piše, šta? Zlostavljanje i mučenje. Koga? Pedofila. Dobro, daj mi, ajde. Ali onda i njega pa kako, ako ga nazivaš pedofilom, znači da je to... Ne, nego šta je oni? Oni hoće da se mi na sudu s njima dokazujemo. Ma ne pada mi na pamet. Radite svoj posao, pa bojite ga, vučite mu telefon, veštačite telefon. U osnovom, kome smeta ako postoje neki momci koji sklanjaju s ulice pedofila? A ja opet kažem, evo sad, prošli put je bilo 73 pedofila, sada ih je 84. Znači raste. Pa
ja ne znam koga smo mi ugrozili. I na kraju krajeva, gde je onaj Žorž? Njih niste, očigledno čim raste, bro. Gde je onaj Žorž? Gde je onaj Ljuban? Gde su prijave? Što nismo pohapšeni, ako je laž? Baš tako. Pa evo, mene neko da optuži, bi odmah otišao u policiju, ne bi izašao iz policijske stanice. Ljudi, nisam to ja uradio. Hoću da se to lice privede. Evo vam telefon moj, to nisam ja. Nema to. Da, niko neće to da. Pa kako će odeš namestiš sam sebe? I zato niko ne ide u policiju. Ko ode u policiju? Ode onaj viče, jao, meni su polomili ruku. Pa donesi da iz urgentnog centra, šta ti je nikad, evo ja ga životom garantujem, niko nema ni jednu tešku telesnu povredu. Niko. Okej, jesmo verbalno malo tu grupa. Kako drugačije s njima pričati? Verujte, i ovo što sam ja 4,5 sata s onim pričao. Ja sam se ceo tresuo unutra. Pa sam se trudio da održim koliko mogu neki nivo razgovora, da to bude svizno, da ljudi vide. I onda sam, kad sam čitao komentare, ljudi, kako se suzdržavaš, ja bi ovo, ja bi ono. Pa to i mene zanima, prosto kako sediš i gledaš u oči tog čoveka. A znam, ali šta hoćete, ne mislim na vas, nego kad dobiju ovo, onda što dobiju? Kad ne dobiju, zašto ne dobiju? Ja sam rekao, niti smo mi sudija, niti smo mi istražni organ, niti smo mi policija. Mi smo, prosto, ne volim taj termin građani, ali stanovnici Srbije, Beograda, koji jednostavno želimo da isteramo taj segment pravde na, još jedno glupo pitanje, kao, što ne lovite narkodilere? Ljudi potpuno su izgubili kompas, izgubili su, pa što bi mi lovili narkodilere? Po kom osnovu da lovimo narkodilere? Isto je. Pa kako je isto? Pa ne može biti isto. Mislim, to su potpuno, oni menjaju teze i to je sve, opet kažem, s tog levog sektora dolazi. Ja ne mogu da razumem ni odnos prema policiji, a opet razumem, kada imate 6.000 policajaca, čak i inspektora koji moraju da obuku ove ninja kornjače odela, moraju da ih obuku, pa oni nemaju vremena da se bave stvarnim problemima, jer se brane od jaja i od boje. To je i živa istina. Oni nemaju vremena da se bave prijavom kad dođe neka devojčica i kaže, mene je ovaj u autobusu uhvatio za guzu ili ne. On nema se vremena se bavi time. A to uhvatio me za guzu je početak bolesti ili već podmakla bolest tog idiota. Samo nije stigao nešto više. Samo nije stigao u tom trenutku nešto da uradi. I to se već tu seče. Znači mora da se uhapsi, mora da mu se izrekne mera zabrane prilaska, mora da oseti udarac, silinu, pesnicu pravde. Ili imamo slučaj kao što je Tijana Jurić, je li tako? Pa to neće da biti. Ja bih voljela sad naši gledalci da pustimo taj prvi prilog, pa čisto da ih upoznamo o tome šta će biti, ali takođe i da sačekaju do samog kraja emisije, zato što će biti ceo razgovor sa osumnjičenim, što je vrlo važno da vidite, tako da ajde idemo na prvi deo. Šta ti kaže iskreno? Kad vidi u tom trenutku? Pa evo, rekla je ovo, smeškala se, rekla je ovo pa ovo. Evo to kaže. Najiskrenije. A tvoja reakcija na to? Ja sam se nasmeo zato što sam mislio da se šalimo. A tvoj govor tela se ne šali? Ne znam kako mi... Pa da, reakcija se nije šalila. Tačno. I šta se onda dešava? Je se desilo nekada da devojčica ostane bez gornjeg dela majice? Jeste. Jeste. Vidiš. Je se desilo nekada da ostane bez helankica? Jeste, išli u kratkim pantalonicama. Ne, nisi me dobro razumio. Još jednom ću te pitati. Da li se desilo, da li je ta devojčica ostala bez helankica u donjem vešu? Jeste. Jeste. Jesi spavao nekad s tom devojčicom u krevetu? Sa majkom i sa njom, da. Sami nikad nismo spavali, ja i devojčica. Majka, devojčica i ja smo svi smo. Kako je bila obučena devojčica? U majčicu, na bretele, znači kratki pantalonice, šorcići. Reci mi sad, ležite ti u sredini, majka ovamo, dete ovamo. Da. Da. Je se dešavalo nekad da se okreneš i da se nasloniš na dete? Jeste. Jeste. Naslonio na nju, kako ti kažeš, slučajno. Mi ne mislimo da je slučajno, aj ti znaš da nije slučajno, ali ajde. Kad se naslonio to noću kad spavate, navodno, da li si tad imao erekciju? Da, zato što svaki muškarac kada spava uveče pred jutro i neću da lažem. Nije izgovorio na pitanje. Pa nisi mi odgovorio šta te pita? Imao sam. Eto, dobro. A jeste nekad dodirivali zajedno? Jesam. Jesam. To neću da lažem, jesam. Kako je to izgledalo? Da i pokaže, što mogu se setim što je tačno ona htela, majka isto.
da joj pokažem, ne mogu da se setim, neću vas lažem. Pirivali smo je zajedno, znači kada je pomagala da namesti kako se kaže, kostim, to je bilo kada je išla na neku školsku predstavu. Nekad to zajedno radili, pošto si imao, da kažemo, podršku od njene majke. Da. To te pitam. Da. Ohrabrivala me. Sad me konkretno interesuje devojčica. Devojčica je volela da se šeta po kući, evo iskreno ću da vam kažem naga, mislim majka. Zove, ko je, kako se zove, dozvoljavao devojčici da ide naga po kući? Majka. Da. Dobro, šta to znači naga? Majčica... Snimaj sve, molim te. Sve snimaj. Majčica, znači, kratka ona nabretelica ženska i šorcić ili kratke, znači, pantalonice, oni skroz kratke. Kratka suknjica za devojčice. Majka, neću da vas lažem, ja sam joj rekao 2-3 puta, ali sam prestao i ja to da razgovaram. Znači, ja nešto ne lažem. To je nije laž. Nije mi bilo prijatno, posle sam jednostavno, kako da mu objasnim, mislim, čudno mi je bilo. Ali iskreno kažem. Evo, ovaj snimak, ja mislim da su naši gledalci baš šokirani. Evo, ono što meni je nekako baš mi onako, znaš kada bocka u mozak, onako, taj deminutiv, što on tepa sve vreme, pantalonice, suknica, majčica, za dete prema kojem je imao neke nagone koje ne bi trebalo da ima jedan muškarac. Ja mislim da ne postoji nijedna osoba koja će sada kaže, dobro, može tako da se pretumači, može ovako da se pretumači. Ima. Kako ima, jeli? Evo, tužilaštvo misli da je ovo normalno. Da je ovo normalno. Ljudi, bre, pa što ga ne uhapsite, bre? Ali šta može da bude njegov izgovor? Tačnije, šta može da bude opravdanje on? Zato što ne postoji opravdanje. On je dao izjavu u policiji i to je sve u redu. Znači, on je dao izjavu, sve on, dogovor koji smo imali ispoštovao, znači dao je izjavu u policiji, teretio je tu grupu, ajde da kažemo, rekao je sve to u redu. Morate da ga zadržite, majku, 48 sati. Morate da pokažete, kao što sam rekao, inicijativu neku, nešto da se dogodi, nešto tu da se desi, da mi vidimo da vi reagujete. Ponovo ću da, i moram da kažem opet, visoka jedna institucija u Srbiji, a nisu me okrenuli, rešili ljudi problem za sat vremena. Nisu me pitali da li ovo, da li ono, da li... Eto, to je jedino što mi uliva nadu da kada tako jedna, pa smem da kažem, jedna od top 3 najviše ustanove, ne mislim najviše po visini, nego najuticajnije ustanove ili službe, ako hoćete, u Srbiji, kada tako odreaguje, to je svojevrsno priznanje našem radu, da me ne okrenu i da reše problem ovako. To je to. Znači, jer oni vide sve, nema šta da me zovu, šta je da pričamo. Sve se vidi, lice... Naši gledalci će i moći da vide na kraju emisije, ići će taj ceo razgovor, da je zapravo ta devojčica njega optužila da je dodirivao. Ko je prijavio njega to? On je trenutno u brakorazvodnoj parnici sa tom bolesnicom, s kojim imaju crnče. Crnče to malo nije njegovo, nego je došlo iz Kameruna. Migrant mali. I devojčica je po meni i po nama, kako mi to vidimo, vrlo instruisano dala izjavu. Ovo što sam ja rekao, devojčica ne laže, ja sam to govorio iskreno, mislim ne laže, ona masti. Ona masti i pumpa sad na njega tu po nagovoru majke. Bilo je sve ovo što on rekao, to nije sporno, ali je bilo i onog što se nije desilo, zato te delove nismo ni puštali. Mi znamo tačno šta je bilo, jer ta izjava je na 4 strane, mi smo je dobro pročitali i vidimo da dete od 10, 11, 12 godina ne može tako da priča. Znači, ona je naučena da priča tako. Sad, to je opet problem Centra za socijalni rad koji je bio prisutan, koji nije reagovao u smislu pitanja koje treba još dodatnih da postavi inspektori koji su onako bili, šta znam, polunezainteresovani za ceo slučaj. Ali ono što mi se dopada jeste recimo što je on proveo 35 dana u pritvoru na osnovu te krivične prijave. To je jedna inicijativa koja je lepa, zdrava, dobra. 35 dana si dobio. To je i očekivano negde da se nešto uradi. Tako je. Ali sada me čudi, posle ovog snimka koji je otišao, koji je isto viralan, podelili smo ga namjerno na 2 dela da bi ljudi lakše stvarili, ne razumem, ajde z njega, on je otišao sam, prijavio se, nije problem, ajde, možda su ga zato i pustili, i to negde, ajde, okej. A šta je s ostalima?
I sva lica su navedena I svi oni odu u policiju, prijave se? Pa ne. Neke moramo i mi da prijavljujemo. Neko se opire, neko viče nije tako, neko... Ima tu sad, mislim, to je stvarno kompleksno, jer ima više lice koje su upletena, jedan je i na funkciji, tako da svako tu mora sebe nešto da brani i ovog smo čapili. Sad, koga ćemo još da umeđu vremenu uspemo da uhvatimo. Da. Moje pitanje je šta je sa majkom u ovoj priči? Sad pričamo o ovom čoveku koji je priznao sve što je radio, pričamo o detetu od, što ti kažeš, koliko ima, 13 godina? Sad ima 12, tad imala 10, 11, 12. Da, koje je prosto prijavilo da se nešto dešava što nije normalno, ali šta je u tom slučaju sa majkom, šta se dešava? Pa da je Centar za socijalni rad normalan, dete bi momentalno bilo oduzeto i majka bi momentalno bila deportovana. Međutim, pošto Centar za socijalni rad nije normalan i imigracijono očito ima neke druge parametre, evo njima je razvod sad 23. marta, zanima me baš koja će biti reakcija. Ja očekujem njeno privođenje, hapšenje, da se izjasni na osnovu okolnosti koje su ovde, ali opet s druge strane mislim da opet to mnogo sporo ide. Zašto? Vi njima dajete vremena da obrišu računare, da promene telefone, da se dogovore ko će šta s kim da priča, da misli da njegova izjava bila sasvim dovoljna da se majka privede na informativni razgovor i da se onda dalje odrede mere. A da li ste vi pričali sa majkom? Pa ne bi sad o tome da diskutujem, ali postoji kontakt. Reću, posredan kontakt gde pokušavamo da izvučemo. Ono što je sigurno jeste da je Fortis kao organizacija odmah prikupila dosta više simpatija, rekla bih, baš zbog toga što se bavite pedofilijom. U ovom slučaju konkretno ste nekako se ujedinili, taj Leviatan i Fortis, je li tako? Pošto je i pedofilija i zoofilija, je li tako? Da. Dosta naroda je nekako više simpatiše Leviatan što se pomaže. Nekako kao da ljudi više vole životinje nego decu. Kako ti to komentarišeš? Možda zbog pristupa? Ali opet, s druge strane, bilo je dosta ljudi koji su komentarisali da ste previše agresivni kada oduzimate pse. Da, i tada je bilo. Dobro, uvek je takvi komentar, da. Da, jeste, to sam ja primetio. Mnogo je veća empatija prema životinjama nego prema deci. Da. Ja sad to nekako mogu da shvatim. Ja imam psa, nemam decu i onda je meni bliže to nekako nego ovo. Naravno da sam roditelj, sigurno bi mi bilo drugačije i definitivno je dečiji život, ne kažem vredniji, ali prioritet u odnosu na život psa. S druge strane, vidim da je ta zajednica koja štiti životinje u Srbiji prilično jaka i onako prilično agresivna. Mnogo agresivnija nego mi. I što je dobro. I oni vrše pritisak i vrše stalno pritisak na institucije. U slučajevima pedofilije nije baš tako. I zbog toga, evo vidite, oni i pedofil dobije kaznu 2 godine, 3 godine iđe napolje i opet. Ali to je neizlečivo. Znači on će ponovo uraditi tako nešto. Da, recidiv je 100%. Pa zato kažem, postoje, mislim, ja opet kažem, nisam psihijatar, ali raspitali smo se, postoje lekovi, tako je, jednostavno, koji potpuno ubijaju libido, smiruju te moždane aktivnosti koje te porive, faktički, da tako kažemo. I mislim da to može da se drži pod kontrolom, barem za lica koja nisu još uvek utamničena. Ako ne postoji, onda bi trebalo se poradi na tome da se u saradnji sa međunarodnim institucijama vidi kako se to rešava. A šta je problem? Problem je što je to preko već postalo legalno. Ali kako može biti legalno tako nešto? Kako može? Evo, Holandija imaju stranku svoju pedofil. Da oni traže prava, kako se zove, za pedofil. Ne znam, potpuno izmenjen sistem vrednosti. Kad mi ostanemo bez teksta, eto, ne, šta da kažem? Stranka pedofila. Da. Šta, mislim. Ono što je isto dosta privuklo pažnje, eto i u prošlom tvom gostovanju kod nas, jeste taj moment kada je bio slučaj Ljubana Kovačevića.
ti si baš izrazito rekao da nema zaštićenih. I to je negde ono što kupuje u stvari narod, nema zaštićenih. Ti si čak i rekao da u jednom momentu da ste ti i Ljuban bili ne bliski prijatelji, ali kao da ste sarađivali, je li tako? I u tom smislu nema zaštićenika, može biti neko tvoj, ali da to ne menja činjenicu da će završiti kao i svi ostali, je li tako? Da, Ljuban i ja se poznajemo... Ne bih o tome. Ne kažem samo, poznajemo se 8 godina i to nema nikakve veze. Da, ali mnogi, kažem ti, su baš pohvalili taj moment gde si naglasio to u emisiji i rekao da nema pošteđenih u tom smislu. Dosta koment, sad, evo, poentirat ću. Šta se dešavalo u situaciji borba pasa Veljko Ražnatović? Ma to je nebuloza, to nema veze. Svaki drugi komentar je vezan za to. Zato što to su komentari ljudi koji mrze Srpsku dobrovoljačku gardu, Arkana, to Željko ovaj mali nema veze pred tim. On ima svoje kangale koji su po prirodi tako malo agresivni i vole da se potuku međusobno kod deca u dvorištu. Takva rasa. Ali šta je bilo konkretno u ovom slučaju? To je bio neki sajam, ne mogu se setiti sad, to je bilo pred 10 godina. To je bio neki sabor negde u Banja Luci, nešto, ono gde je bio lov na divlje svinje. I taj pas koji je krvav onako bio na slika Veljkova sa njim, ja stvarno Željko, Veljkova slika, to je taj pas koji je lovio tu divlju svinju. Mislim, to je, i onda kao, Veljko Ražnatović je borba. Dječko niti ima veze s tim. To je, kako da vam kažem, samo mržnja jedna, zavis, bolest, kretenluk, idiotluk. Pa ja bi ga prvi zvao, rekao bi mu, brale, pa šta radiš to? Imam odnos taj da mogu da ga zovem i da mu Znači, čak kad smo se čuli oko toga, ja mu kažem, daj skini tu sliku, glupo je da stoji jer idioti. I on je dečko uzu i skinuo je sliku zato što shvata da sve što okači ta javna ste ličnost. Mislim, ja sam to i njemu rekao. On je mnogo dobar dečko i sportista i stvarno je i kulturan i vaspitan i učtiv i onako baš je momčina. I nije imao problem ni da skine sliku ni da shvati šta sam mu rekao. Dakle, evo ja vam kažem sad, Veljko Ražnatović veze nikakve nema sa borbama pasa. On te pse uzgaja, gaji, a je kažem ima neku svoju odgajivačnicu koju više za sebe i svoje prijatelje, ne radi zarade ili bilo čega drugog. Tako da ti svi psi su i u dobrom zdravstvenom stanju, i očuvani, i paženi, i maženi, tako da to je taka glupost, nebuloza. Baš mi je drago da smo to sad pojasnili, zašto svaki drugi komentar... Ma idiotluk, bre, to nema veze s mozgom, bre. Ti sigurno imaš i negde uvid u izjavu te devojčice šta je pričala. Šta je ona konkretno? Možda nam otkriješ bar nešto? Pa mogu. Mogu da vam otkrijem. Mogu da vam pročitam. Može. Ako možeš, to bi bilo savršeno. Mogu da vam pročitam. Deo. Da, deo. Samo ćete mi dati malo vremena. Datum rođenja 2012. godine. Mjesto rođenja Kamerun. Osumnjičenog Branislava upoznala sam kad sam imala 8 godina. I to je Branislav došao u Kamerun, živeo s mojom majkom i sa mnom u našoj kući, pri čemu su Branislav i moja majka bili u braku počeo od oktobra 2020. godine. Za ovim u septembru 2022. godine nas troje došli smo u Srbiju i živjeli smo u Branislavljevoj kući u Bočaru. Problemi sa Branislavom počeli su tokom letnjeg raspusta 2024. godine. Naime, dešavalo se da Branislav i ja tokom večeri gledamo film dok je majka u susednoj sobi nešto radila i u tim situacijama Branislav je pitao da mu dodirnem polni organ. Ja sam odgovorila ne, a sutradan primetila sam da je Branislav promenio ponašanje prema meni, da je ljut, pretpostavljam zbog toga što sam odbila njegov predlog, pa me je kažnjavao u smislu što mi je govorio da treba da uradim neke stvari po kući, da ofarbam i slično. Pored navedenog, tokom posljednjeg letnjeg raspusta Branislav je počeo i dok je sedeo i kad sam ja prolazio pored njega da me rukama obgrli oko tela i da me stavi u svoje krilo, zatim dodirivao me po grudima i pitao me da li je osjetljivo. Dešavalo se da me u prolazu rukom, odnosno šakom, udari po zadnjici. Sve ovo dešavalo se dok moja majka nije bila tu sa nama. U ovim situacijama sam osjećala strah od Branislava. I sad, jedno jutro dok je moja majka još uvijek spavala, odlučila sam da mobilnim telefonom moje majke napravim audio snimak jedne neprijatne situacije koju sam doživljavala od strane Branislava. Mobilni telefon sam stavila u moju torbu i sačinila audio snimak preko kojeg se čuje kako mi Branislav kaže da njegov otac sa njim nije pričao o seksu, tako da je on to
iako je on to želeo, zatim da on želi sa mnom da priča o seksu, dalje predlaže da gledamo filmove sa erotskim sadržajem, a kada se na sve to pobunila, rekla mu da nije u redu zbog velike razlike u godinama i činjenice da on s mojom majkom u braku i da bi u tom slučaju ja bila prokleta, on mi je odgovorio da ću biti prokleta ukoliko o tome budem pričala sa mojom majkom. Pomenuti snimak majka je predala policajcima u Novom Bečeju kada smo podnosili prijavu protiv Branislava. I sad, jedne noći dok smo svo troje spavali u istom krevetu, što se poklapa sa njegovom izjavom, pri čemu sam ja bila u sredini u jednom trenutku, a on je rekao da je on bio u sredini. Pri čemu sam ja bila u sredini u jednom trenutku, osjetila sam Branislav rukom dodiruje u predelu grudi, potom rukom je krenulo ka dole. U ovoj situaciji ja sam probudila majku, ona se začudila i pitala o čemu se radi, a Branislav se u ovoj situaciji pravio da spava. Za ovim sam ja na krevetu prešla spavam s druge strane moje majke, a to je faktički, znači ona je sad prešla ovamo i sad je Branislav skroz levo. Kraja, da. A sutra kad sam se probudila, Branislav se ponašao kao da se ništa nije desilo. I tako dalje, i tako dalje. Znači to je Branislav slagao? Vas? Pa Branislav Lagi, sve. Ali ovdje Branislav kaže i da je majka odobravala. Jeste. Šta je sad? Ajde da sad ne svaljujemo sve na Branislava. Branislav je kriv pa je kriv. Branislav će odgovara za to što uradio, ali ovdje nije poenta Branislav, nego je poenta da odgovaraju svi. Da. Znači nisam ja sad tu kao Branislav. Pa nije Branislav sam sve to radio. I ja apsolutno verujem Branislavu da je majka učestvovala u tome. Apsolutno, 100%. Jer majka koja može da radi ono sa životinjama i sa psima. Ne vidim... Čekaj, ta majka je radila to sa životinjama. Da. Hoćemo pustiti na jedan deo. Sad ćemo pogledati ponovo taj snimak sa početka emisije, čisto da naši gledalci imaju uvid u to da je ovo zapravo majka koja ovo su fotografije gde ona ima seksualni čin sa životinjama. To je majka devojčice, je li tako? Da, ali te necenzurisane fotografije možete vidjeti na Telegram kanalu Leviatana, tako da odvratno, mislim, ko želi da vidi, naravno. Šta konkretno ona radi ovdje? Eto sada da im damo... Pa dobro, ne moramo sad ulazimo u opisivanje. Nećeš sigurno da pričaš detalje, ali ne vidi se stvarno ništa. Mislim, to moramo zbog naših gledalca, ali šta konkretno radi? Ko ima tu, ne znam zašto bi neko gledao, ali ako neko hoće da gleda, Telegram kanal Leviatan bez cenzure, uđite unutra, pogledate, sve će vam biti jasno. U pitanju je jedan seksualni odnos između žene između 35 i 40 godina i 4-5 različitih vrsta pasa. On je pokušao prvo da kaže da se napio, pa je kao i svi. Da, bio je pijan 3 puta. Bio je pijan, međutim, nije ni 3 puta, to je mnogo više, zato što mi smo gledali, ona imala i različiti nakit, i različiti lak na noktima, različite štikle i frizure i ovo, i noć i dan je. Tako smo mi utvrdili da je to daleko više od ta 3 puta. Dakle, to je nešto što se dešavalo hronično, to nije bila jedna situacija, nego, da kažemo, akutni napad, neki njegov ili nje, nego je to nešto što su oni upražnjavali kao jednu normalnu stvar. Sad, da li je dete prisustvovalo ili nije, to je sada nama da i na istražnim organima. Da. Pa to nije posao, to je suština. Pa kažem, to je poseban slučaj da to je suština. U ovako nečemu učestvuje još i dete. Da, to je suština sa šta hoćemo da uradimo i to je sad proces dokazivanja. Ali zaista nam treba, evo ja sad apelujem, molim vas ljudi, pohapsite to, da oni normalno. Povredit će nekog, povredit će neko dete, povredit će neku životinju, povredit će, mislim... Da li je ovo prvi put da se susrećeš sa zoofilijom? Ne. Kako? Ne? Koliko slučajeva životinja premine? Pa nismo imali sad da premine, imali smo... Ima teške povrede, da ovo, da ono, da... Mnogo gadna tema. Baš gadna. Mislim, tebi svaka čast na pristupu kako i nađeš reći da objasniš. Neke stvari koje su prosto neobjašnjene. Ne mogu da... Mislim, bilo je povreda, nije ni jedna životinja izgubila život zbog toga, ali povrede su nepovratne. Mislim, trauma je iza njih, to kako nije. Ovdje je malo to drugačije, vidjet će ljudi sve, ali postoje stvarno slučajevi bolesnika, mislim, po celoj Srbiji. Imate i po sajtovima i po ovim deep web grupama
traže životinje, traže odnose, traže... Najviše muškarci traže za svoje žene. Retko žene same traže, nego podmetu muškarca, nekog traži za njih, pa onda oni gledaju, a one, mislim, katastrofa. Ali, kažem, sve ne... Ali dete da bude tu, to je baš... A ko snima u ovoj situaciji? Ovo je na početku, ovo što smo vidjeli, ove cenzurisane snimci. Ko snima? On snima. I onda on kaže, desilo se, naterala me, a on snima. I onda tu nema. I onda kako je moguće da tako nešto ne bude procesuirano, a eto, taman da načnemo i tu temu, budu podignute prijave u tužilaštvu ili šta god protiv Fortisa. Postavilo se jedno retoričko pitanje na koje ja ne mogu da odgovorim. Kako? Da. Nemam Kao da ne smeta ta bolest što se dešava, ali smetate vi koji hoćete da sprečite. Nemam objašnjenje uopšte, evo, upravo za to što si rekao, nemam nikakvo objašnjenje. Ja nemam rezon u mozgu sa 43 godine da objasnim kako ih makar ne pozovu na razgovor. Ja ne mogu, ja stvarno ne razumem. Ok, nemate vremena, nemate ovo, nemate. A imate vremena kad neko ukrade bananu jer je gladan iz prodavnice, to imate vremena. Ne mogu da shvatim, nemam mozak da razumem, ja to otvoreno kažem. Glup sam. Šta sam glup? Ne umem da objasnim. I dalje, evo, ja dalje čekam da ih pohapse. Ne shvatam o čemu se radi. Zato što većina i gledalaca i muškaraca, ne samo muškarci, nego i žene i generalno svi ljudi koji normalno razmišljaju kada vide takav neki snimak, evo konkretno ovaj i bez cenzure, ne bi pomislili na to, bila je prevelika sila vaša i zašto ih bijete i rušite im, na primjer, prava. Prosto niko ne razmišlja u tom smeru da zaštiti pedofila. Bar da smo ih prebili. Ne, nego komentari. Verujem. Komentari su takvi. Bar da smo ih prebili pa da mi bude lakše. Eto, verujem. Bar da smo ih odrali od batina pa da znam da sam nešto radio. Ali normalno razmišljenje je da to nije zdravo i izaziva bes. Ovo je moja kamera. Samo jedno pitanje, evo, mislim ne pitanje, to je više apel, poziv. U ovom trenutku imate 84 predatora koji šetaju slobodno gradom. Šta čekamo? A zapamtite moje reči, evo kao što sam prošli put rekao, Zofilija, evo koliko se desilo. Desit će se zlo. Da. Zlo će se desiti veliko. Vrlo brzo. Jer oni svoje... Zašto? Sada je to mnogo... Mi to mnogo više promovišemo nego što se o tome pričalo ranije. I mnogo više slučajeva isplivava. Sad ljudi kao, pa kako svaki dan po 3 pedofila? Pa zato što ih ima toliko, niko ne radi na prevenciji, oni se slobodno kreću, slobodno funkcionišu i sad kad smo ih malo stegli, oni sad isplivavaju na površinu. Tako je. Da se kažu kao najezda, kao odjednom, ne kao to je od uvek bilo tako, samo se sad priča o tome. Samo se sad govori o tome, upravo tako. To je suština i to je poenta. A ja vam sad kažem, desit će se zlo. Ali, Pavle, složit ćeš se da i ti pedofili gledaju to i vide da se ništa ne radi po tom pitanju i onda oni imaju zapravo podršku da nastave da rade to, jer eto, njemu se ništa nije dogodilo, neće ni meni. Šta ovaj ništa dobio malo tamo 2 ćuške i otišao kući i to je to. Pa to upravo to jeste problem što pedofil koji gleda to kaže, vidi bre, ništa se ne dešava. Ništa, da. A onda, na primjer, i neka devojčica koja bi možda prijavila, neće jer zna da će da se vrati kući. Tako je, ništa se neće desiti. I to je začaran krug. Da. Začaran krug je to, ali nije začaran krug i stavlja se akcenat, portali pišu o tome da se protiv vas dižu... Portal, da. Jedne novine, samo danas. Niko drugi nije napisao. Ali pominje se da to je i u Crnoj Gori, je li tako? Da su bili hapšenja neka? Možda nam komentarišeš? Ne, u Crnoj Gori su bila hapšenja pre 4 meseca, uhapšen je jedan od naših članova i pušten je za 24 puta 3, 76-78 sati koliko to već dođe. On je pušten, ali dole se vrši sad hajka na članove Fortisa. Znači, to policija se prepucava sa našim članovima preko novina, preko medija, preko ovo, Ja sam ovom našem momku rekao, nemoj da vređaš policiju. On mi rekao, to su manekeni, to su ovo, to je ono, to su... Nemoj to da radiš. Jer šta, provociraš neku reakciju, možda koja nam sad nije potrebna, imamo sve argumente u rukama, ljudi vas podržavaju, nas dole u Crnoj Gori u velikom broju, 90% ljudi podržava to što se radi. Nemoj da okrećeš sad da idemo na tu takvu vrstu priče i odnosa s policijom. Policija je policija. Kakva god daje, ona mora se poštuje. Znači imajte odnos taj, to kao manekeni, ne radite ništa.
Možda ne mogu da rade iz 1001 razloga, znači, ali opet i zameram i crnogorskoj policiji. Kakvo je to prepucavanje preko novina, preko medija, kao sve ćemo vas pohapsiti, sve ćemo da ovo, sve ćemo da vas ugasimo, ko ste vi da rušite poredak, kakav bre poredak bre. Evo, juče smo objavili jedan snimak iz Crne Gore, isto pedofilčina, bolesnik, povratnik. Povratnik, pa ja ne znam stvarno šta hoće. Evo, još jedan uhvaćen juče, pustit ćemo ga večeras ili sutra, isto bolesnik sa devojčicom, isto 13-14 godina, znači došlo dete tu. Ne znam šta hoće, ne možemo, to je problem što čak ni advokati ovde ne umeju da nam objasne šta hoće, ne umeju da nam objasne koje je naše delo, osim te tačke 138, mislim, koje je nebulozno. Ko je zlostavljanje maltretiranja? Ja opet kažem, gde ste videli, gde? I što imate na snimcima, ne znam, par i dobro, i šta sad? Da. Ko je to? Šta je? Ko je to delo? To je prekršaj, bre, platim 300.000 dinara i ni šamaram sledećeg pedofila. Ne znam šta je... Ali to je nešto što bi minimalno radio svaki normalan čovjek da vidi tako nešto da se dešava. Ne znam, zato kažem, ja stvarno trudim se da pričam racionalno, normalno, da ih dozovem pameti, da uspostavim neku vrstu, neću da kažem komunikacija, ja sa tužilaštvom ne želim da pričam. S takvim ljudima ne želim da pričam normalno. Ali hoću da ih potaknem jednostavno da nešto urade. Nešto uradite, nešto, bilo šta, jednog uhapsite. Evo jednog, od 84. Pa bar zbog te devojčice koja sad gleda i ne sme da prijavi, jer zna da će da se vrati kući. Šta da prijavljuje, dete gleda, sad tu i boji se, prvo sramota, prvo ovo. Mi se trudimo, onda oni imaju, to je tek teorija, mislim, u kojem dođe mi da pojedem flašu. Znači, zašto vi ne prikazujete koje je to dete, ti bolesni bre ljudi, dete 14 godina ima da upropastimo detetu život, da bi vi videli ko je dete. Da bi videli kako je. Evo da nema deteta, da ova čaša piše. Pa koja je razlika kad se idiot dopisuje sa devojčicom od 13 godina? On misli da je ovo devojčica od 13 godina. Kakve sad to veze ima da mi prikazujemo dete, da bi neko... A, vi nameštate. Šta nameštamo? Nameštamo njega da dođe da se vidi s devojčicom od 13 godina. Dobro, i? Pa svako je normalan kada piše tamo u porukama, ali ja imam 13 godina, ko napiše meni to ne smeta, to nije normalno. Pa to je već krivično delo. Tako je, da, u startu. I tu bi on morao da prekine konverzaciju i da kaže oprosti, praštaj, ti si dete, imaš 30 godina, s tom nemam šta da tražim, tu se zatvara konverzacija i ide se dalje. Ne, oni nastavljaju. Da. To je već krivično delo. Zar je bitno ko je iza? Nije ni važno. To je nebitno, to postaje u tom trenutku irelevantno. Ali složit ćeš se, Pavle, ono što je poražavajuće jeste, pored svega toga, mislim, vi jasno govorite o tome šta radite. Vi spašavate tu decu. Ti si u prošloj emisiji rekao da je Igor Jurić negde prijavio, da ste došli do onog mesara ranije da bi sada devojčica bila živa. Prosto to je preventiva, je li tako, građanskog hapšenja, kao što si rekao, po zakonu. Ja kažem, evo, od ovih 83-4 garantujem životom da smo spasili makar jedno dete. Ja sam sigurno da je tako. Ja kažem, ima ih i 20, 30, 40. Ja kažem, samo jedno da smo spasili, to je Božje delo. Da. Ono što je poražavajuće jeste da ljudi su slepi na taj moment šta vi tačno radite, ali sve to smatraju kao promociju nasilja zapravo. Cijela organizacija. Se slažeš sa mnom? Ja stvarno, ne, slažem se sa tobom šta oni, ali ja stvarno ne vidim, evo ja sam i pregledao sam sve klipove 50 puta. Jeste, ima tu, mislim, kako da kažem, ne mogu ti razgovori biti prijatni. Ne pijete vi kafu. Ne mogu ja da pošaljem Mary Poppins da priča sa njima. Ja moram pošaljem momke koji će da znaju kako se razgovara s njima. Moram pod dobru vilu i sad kao one s njima da pevaju pesmice. To su pedofili, predatori, ubice, nasilnici, silovatelji. Ne znam kako narod očekuje da pričamo s njima. Ako već pričamo. A pričamo u interesu te dece pre svega. I ne samo dece, nego u interesu toga da probudimo sistem da počne da radi. A vi najviše volio da Fortis ne postoji. Pa ja bio najsrećniji čovjek na svijetu. Da nemate posla, da. Što mi niko je prije... Ne moram bre da se bre, ovo je pakao bre šta mi prolazi. Da, da. U ovom razgovoru gde razgovarate sad sa ovim pedofilom i zoofilom koji je priznao to u razgovoru, čak, tu kažeš, trajalo je 4 sata.
što je drugačije od prethodnih snimaka. Zapravo ti u tom snimku i govoriš da ne bude da mi nešto pričamo, jer su razne spekulacije na tu temu, da mi vas teramo i onda on sam priznaje i piše ti namerno to govoriš i 4 sata razgovarate zapravo s njim umjesto da odete u policiju ili da, što bi drugi ljudi uzeli stvar u svoje ruke. Da li je i to način da se dokaže da vi ne radite ništa protiv zakona? Samim tim što sedite toliko dugo s njim i razgovarate. Ne, pa evo, imali smo komentare odakle vama pravo da pričate s njim. Zamiši bolesnika, odakle vama pravo da pričate s njim. Teko se prolaznika na ulici, izvini, znaš gde je apoteka. Rekao, nemam pravo ga pitam. Pa tako, samo što je ovo razgovor. Ne vidim, ja tu stvarno ne vidim krivično, ne vidim šta. Evo, videli ste snimak, ceo imat ćete i necenzurisan snimak. Šta je tu krivično delo? Da li on zna u ovom razgovoru ko si ti? Zna. Prepozna. Ono što je prvo što ti onako čuješ kada pustiš snimak jeste da on tebi persira. Pa mora. To je to poštovanje. Ne, zato što se na snimku osjeća strah. Mora. Da, osjeća se strah, ali on ne kaže ja hoću da idem negde. Neće, ne idemo se. Treba da ostane. Pa neće da ide čovjek, prijatno mu bilo. Nisu mu dali vodu da pije, to sam malo zamerio ovom, nije htio da mu da pije vodu. To ćemo da ispravimo, sljedeći put dobit će vodu, evo ja sam dobio vodu, dobit će i on. Kako se zove, ali to je tako, u tom trenutku kad ga vi slušate kako on priča, ovaj dečko mu donao vodu stvarno s dobrom namerom, da malo se osveži. Ja mu rekao, nema vode, ne može ništa. I stvarno je bio bez vode 4 sata. Eto, to mu je najveća kazna, što nije posle dobio Coca-Colu i sokić i malo slatkiša dođe sebi. Ali vidjet ćete sve, mislim, ko nije čuće, dobit ćete vi necenzurisanu celu verziju. I ako treba od 4,5 sata, stvarno nije bilo, baš sam tražio, insistirao da ne bude gram nasilja. Čak sam ja, koliko god mi se stezala vilica. To se vidi na snimku, da. I ja nekad joj čutim jer mi dođe preko stola da mu puknem šamarčinu, ali kažem ne zato što gubi poentu, onda sve to... Pa i on se verovatno povlači onda. Jer kad mi kaže da, okrenuo sam se ka devojčici i naslanjao sam se sa erekcije, kako da mu ne lupim šamar? Kako? Evo, ja sam se uzdržao. Nisam ga tako. Ali također, naši gledalci će moći da vide na kraju emisije, ima jedan deo gde on kaže, ali kako ja da potražim pomoć? Da li su oni do te mere razmišljali kako da se izvuku iz situacije, pa da sad idu na tu kartu, treba mi pomoć, molim vas pomozite? Ma da. Ne, nije. On bi stvarno volio da nađe pomoć zato što je vidio da šta može sve da se desi. Oni nemaju percepciju šta može da se desi, a niko ne očekuje da će ti doći 10 balvana i da ćete morati da obavite razgovor. Oni će očekuju dečaka devojčica. Tako da, ja sam siguran da on želi sebi da pomogne. Ne mislite da je to lažno rekao. Oni samo lažu da bi što pre izašli, završili odatle i to. I on je, dosta stvari je slagao, ali dosta stvari je rekao kako jeste. Tako da mislim da je ovaj razgovor bio jako konstruktivan, jeste bio naporan, ali mislim da smo mnogo naučili iz ovog i svaki taj susret sa njima je onako jedna mala škola. Lekcija. Iskreno mi odgovori. Na kraju ovog razgovora, što će i naši gledalci moći da vide sad na kraju emisije, da li on zaista misli da greši? I da radi nešto što ne treba, nešto što je monstruozno, nešto što ne bi smelo da se radi? Ili samo ne želi batine? Ili da ga neko osudi porodici? Ne, vidio da neće dobiti batine. Ne od vas, ali na ulici? Pa pokrili smo mu lice. Mislim da on želi da pomogne sebi, zna da je to neispravno što radi, ali samo dok se priča. Jer on čuje. On razume komunikaciju sa vama da to nije u redu. On sad čuje naglas šta on radi od trećeg lica. Prvi put u životu čuje, alo, naslanjaš se detetu 12 godina, 10 godina, bre, i onda on kad to čuje, to stvarno ni bolesniku ne zvuči normalno. Je li ga sramota? A jeste, kako ne. Jel ti vidiš sramotu, na primjer, kad razgovaraš s njim o tim nekim detaljima? Vidim ja i sramotu, vidim ja i... Umem ja da prepoznam, naučio sam da prepoznam ja i kad se neko iskreno pokaje, naučio sam i toleranta. Ovo je onako... On je ozbiljan psihopata, ozbiljan. Manipulator, psihopata i ovo i ono. Ali sam osjetio u par trenutaka
vidio sam u očima kajanje, vidio sam u očima da mu je ono, ne samo što je tu i što je uhvaćen, jer oni kažu, oni se ne kaju zato što su radili, zato što su uhvaćeni. A kod njega sam baš vidio onako na sekundu jednu, kao da je rekao sam sebi, a to je opet nagon koji ne može, on zna da ne može da ga kontroliše, on zato je tražio pomoć. Ne da bi otišao, to je već bilo posle 4. sata, on je vidio da neće dobiti batine, on da je trebao dobio bi na početku. Jednostavno, mislim da želi da pomogne sebi, ali ja osim ovog što sam predložio i njemu, a to je da u nekoj mentalnoj ustanovi potraži pomoć, ne vidim. Ne vidim kako da mu se pomogne. Ono što je sve češće na snimcima koje objavljujete ispred Fortisa jeste taj psihološki moment kada su uhvaćeni na delu, a onda kaže Pavle, neću da te lažem ili neću da vas lažem. I kao, evo sad ću biti iskren, ovo je prvi put, neću nikad više. Taj psihološki moment, neću, baš tebe sad neću da lažem. Pa zašto nikog do tad nije imao priliku ni da laže ni da govori istinu. Ovo mu je prvi put da se suočio sa nekim stvarima i onda normalno da je prva inicijalna reakcija prvi mi je put. Misleći će time da ublaži ono što je uradio. Neće da ublaži ništa i da je prvi put i da je 55. put, nama je isto, ali da je prvi put tu i drugi. Isto kao posljedica neke traume, često se navodi kao razlog. Ima toga. Dobro, ali u slučaju zoofilije, da li možemo da traumu negde uračunamo kao to sam rekao, pa... Mislim, trauma je jedan životinje. Sa stručne strane, čitao sam dosta, može da, međutim, meni je sve to filozofiranje. Znate, svi smo imali i teško detinjstvo i ovako, onako i rekao sam 1000 puta i svako se tamo negde možda napio, možda ovo, možda ono, pa nije ni silovo dete, ni životinju, ni maltretirano. Tako da mislim da to nije opravdanje, mislim da je to samo neki taj filozofiranje o nekim bolestima o kojima ne žele ljudi da pričaju, da je najlakše da kažu ili genetski ili kao to je zašto je bio zlostavljan kad je bio mali. Ali nema opravdanja, na kraju kad svedemo račune nema opravdanja. I da je tako i da nije tako, ne postoji opravdanje za to. Pa nije opravdanje što te neko zlostavlja. Pa dobro, ali onda sad je bilo ko gleda i ko kaže ove si izvukao, ali dobro, imao je teško detinjstvo, onda će svako da kaže imao sam ja, ovo pa mi je opravdano. Baš tako i onda ja sebi mogu da dozvolim da radim ovo. Ne može i to jeste ono, i zato mene ta ljudska prava iritiraju do te, gde su bre moja ljudska prava? Apsolutno. Zašto vi mene hapsite bre, da mogu zato, zašto? Gde su moja ljudska prava? Ko će se bori za moja ljudska prava? Na kraju krajeva tu su negde i možda porušena tvoja ljudska prava kada stoji javno da si nasilnik. Neko tebe karakteriše tako. Pa kako nisu? Ne samo nasilnik, imaš gomilu epiteta. Jasno, ali to je opet tvoje ljudsko pravo. Gde je moje ljudsko? Što se ne bore za moja ljudska prava? Ne, oni se bore za ljudska prava pedofila. Ne znam da mu objasnim, nisam, kažem, izgleda da nisam dovoljno inteligentan, ne mogu da razumem to. Ne samo ja, nego niko od nas. Ne možemo da shvatimo, glupi smo, oni su očigledno inteligentniji od nas mnogo i tu ću se zadržati. Nema objašnjenja. Pošto je podignuta optužnica, da li ti dalje možete da delate? Kakva optužnica? Pa u Crnoj Gori, je li tako? Ne u Crnoj Gori, kod nas. Kod nas nije podignuta. Nije. Samo je pokrenut postupak, taj kao policija. Nije otvoreni predmet. Predmet, tako je. Ja sam rekao predmet Pavla Bihla je otvoren 2015. godine. Da. Šta, to je normalno, tužilaštvo prati organizacije, prati grupe, prati... Ali to je i okej da se prati, mislim, dobro da se prati. Normalno i treba da prate, šta? Ali onda treba da prati i pedofile, je li tako? Pa to i pričam. I te prestupnike i te povratnike. Naravno, ništa nemam protiv da nas prati i da kontrolišu i da ne prelazimo neka ovlašćenja građanska i ovo. Sve se ja slažem, ništa sporo nije. A ba te pratite i ove. Nemoj se fokusirate na nas kao mi da lovimo ili pa koga lovimo? Lovimo mi duhove i veštice, nego lica, ime, prezime. A ko vas lovi? A ne znam, ne mogu da dobacim ko je toliko bolestan. Evo vidjet ćemo kad me uhapse, pa imam ja već spremno i saopštenja i imam ja sve kako će to da se... Znači postoji šansa da dođu i da te uhapse? Kako ne postoji? Pa ja kažem, čekam svako jutro. Ajde da vidimo ovaj drugi prilog koji imam. Dobro, ja sam pedofil. Ajde reći, ja sam zoofil. Ja sam zoofil. To je teško da se kaže. Pa naravno da jeste. Viš kako je teško, kako je? Da. Kako je, sad gledati objasnju stvar. Dobro.
Uznemiravanje dece zašlo na više nivoa, sad ću te objasniti zašto. To dete će imati traume zbog tebe i zbog tebi sličnih. Imaće problem sa muškarcima, bit će promiskuitetna, bit će ovo, bit će ono, bit će hiljadu zala si naneo tom detetu radi nekog svog hira, gluposti, uzbuđenja i tako dalje. To se desilo jednostavno tako spontano zato što sam osjećao blinu. To je više puta, nije samo jedno. Da. Da. Znači on se ovde pravda da bi on svakako osjetio nešto zašto je to oblina, a ne dete. U stvari on kao ne zna da je to dete. Kao što bi moglo da postane, kad poraste. Opet opravdanja. Pa ne znam, čuli ste. I za to sam ja kriv. Odakle meni pravo da ja pričam s njim? I to sam kriv. Kako nemaš pravo da razgovaraš? Nemam pravo, ne daju mi. Ja više. Ne daju, ja sam... Pa valjda imaš pravo ako on pristane da razgovara sa tobom. A da li ja sam ga naterao? Ja sam ga prisilio da on dođe i da priča. Niti ga je ko prisilio, niti ga je ko naterao. Pa ne ide onda vama u prilog da objavljujete sve te snimke ako nekog silite na nešto? Kako mogu ja da silim nekog da se dogovara, da se nađe s devojčicom? Kako da ga nateram? Ja ne mogu da ga nateram na to. Kako mene ne može neko natera, ne znam se drogiram? Kako ću me nateraš? Ne možeš me nateraš. Kako me nateraš se vidim za detetom od 30 godina. Kako ću me nateraš? Ne možeš me nateraš. Znači jednostavno, ako ja imam tu žicu u sebi, ja ću to da uradim. Ako nemam, ne može me natera, Bog od, ne postoji sila. Znači oni ni na šta nisu naterani, nego vrše sami krivična dela. I mi smo samo tu da ih prokažemo. Ljudi to ne razumeju, mi ih ne hapsimo. Mi ih ne vodimo u zatvore, mi ih ne vodimo u Pa možda su ljudi, zato što vi kažete građansko hapšenje, to jest vi imate pravo da zadržite do dolaska policije kao građani. Pa onda su možda oni to pomislili kao građansko hapšenje, kao izraz. Pa evo, da izbjegnemo, evo i da se sklonimo od termina građansko hapšenje. Kao udruženje, kao fondacija, kao neko kome u statutu piše da se zalažemo za, pa onda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, stoji zaštita i prava dece. Pravnici, pa čak i ja, eto koji nisam pravnik, smatramo da ovo jeste zaštita prava dece. U jednom možda malo ekstremnijem obliku nego što smo navikli da pravimo tribinu i idemo sad ne znam negde da pričamo o tome, mi zapravo delamo. Znači, u konkretnim akcijama mi sprečavamo i konkretne akte pedofilije, zoofilije i raznih drugih boleština koji idu uz to. A da na ovom snimku nije Pavle Bihalj, nego da je, na primjer, otac koji ima devojčicu, koji ima ćerku i koji ovako želi da obavi jedan informativni razgovor sa čovekom koji ima takve sklonost. Da li smatraš da bi bio osuđen? Da. Bi? Da. Da li on ima pravo da priča? Ne. Isto? Nema ni on. Pravo ima da priča samo tužilaštvo. Oni su ti koji oni o svemu mogu da pričaju. Oni mogu da pričaju o svemu i onda im je lakše da uhapse, ne znam, nekog za neku korupciju od 5 miliona dinara nego što će da pohapse 84 pedofila, što je mnogo veći plus za državu. Ja to ne znam kako ne vide. Ej, spasite 4 kuce. Mnogo ćete više dobiti poena i kod javnosti i kod onog što su uhapsili tamo nekog što je ukro 5 miliona dinara. Koga to bre interesuje? Koga to zanima? Nikoliko ne interesuje. Ovo ljude zanima. Naravno, zato što je ovo zdravo da se bavimo time i našom decom na kraju krajeva. Ali ono što mene plaši, Pavle, složit ćeš se sa mnom, a to je da sada bilo ko se u ovom trenutku dopisuje sa nekim maloletnim detetom, devojčica, dečak, nevažno je, i sada mi pričamo javno o tome da tužilaštvo ne reaguje na ove teme, ja se bojim da će taj uraditi nešto, s obzirom da do sad možda nije smeo, nego je bilo samo na porukama. Da, bojim se te poruke koje šaljemo. Ne šaljemo i mi, šaljete zašto. Mi ćemo svoje raditi i svakog koga budemo uhvatili isto ćemo delovati. Ne može mene da zaplaši sad, ne znam, zatvor. Stvarno strašno je. To što me interesuje. Pa samo će napraviti još 100 puta gore. Ništa, ja sam rekao 1000 puta, ništa neće se rešiti mojim hapšenjem. Možemo stavim tim i na posljednji prilog. Znači, sada je 12 sati, 6 je danas. I reci nam, zašto se kaješ? Posle ovog silnog razgovora. Iskreno se kajem, znači, za sve fakte pedofilije i zoofilije koji su mi padali na pamet i u kojem sam bio umešan
Iskreno se kajem za sve što se tako desilo i želim da potražim pomoć da se cela Srbija očisti od ovakvog šljama, kao što sam ja, i da time pospešim da cela naša zajednica bude iskreno i jedno dobro, zdravo mesto za život. Iskreno se kajem za sve što se desilo i obećavam da ću potražiti pomoć i neću ništa više tako nikada ni ponoviti. Kontrolisat ću maksimalno koliko mogu svoje porive i svoje misli. Znači, Kako će proći ostali? Svi ostali koji ovako nešto budu pokušali ili ne daj Bože uradili, proći će bar 300 puta gore od mene. Zato što sam imao sreće jer su ovi momci ovde jako korektni i ljudi od reči. Jako su fini, momci koji žele da pomognu, a ne samo da izvuku nešto loše. Hvala im na ovome što su mi pomogli i što su mi ukazali na vreme na sve što mi je potrebno, da bih mogao postati prava i zdrava osoba, kao korisna i u našoj društvenoj zajednici. Ovo je on svojim rečima rekao, iskreno je mislio. Svojim nema na čemu, brat, nema na čemu. Kako se zahvalio, nema na čemu. Čekaj, ovo zvuči kao neka reklama. Jel njemu piše što treba da kaže? Ne. Si siguran ti? Evo ja vam garantujem životno, sam iz svoje glavice ovo ispričao u dahu. Evo vidite, nema sečenja, nema ništa. Ali ovo treba da bude poruka zapravo. Tačno. Jer ovdje nema greške. Ali šta je sad ovdje strašno? Strašno je što ti čovjek daje komplimente. Šta je sad ovdje? Pa dobro, šta mi... Stani, bre, uhvaćen na delu, pričate s njim, on ti persira sve vreme i na kraju komplimenti. Mislim, baš nije realno. Ne, pa što? Pa oni rekao da smo mi fini momci, normalni momci koji žele da pomogu, da se ovakve stvari više ne dešavaju, da ovo, da ono. Ne vidim ja, ovo je suštini, ovo je poenta našeg rada, ovo što je na kraju rekao. A onda institucije treba na osnovu ovog što je rekao da ga osude i da mu sude za ono što je uradio. Ok, on ti se pokajao sad javno, izvinio si se ovo ali sad moraš i odgovaraš malo. Pošto ovdje nisi ništa odgovarao. 3-4 ćuške i to je to, ništa. Baš ništa. Da li smatraš da njima možda, eto, ako ništa drugo, ako ne reaguje ko treba da reaguje, ili, što ti kažeš, pravovremeno, možeš kasnije reagovati. Da li smatraš da je njima mnogo veća kazna kada ih neko prepozna? Komšija, ne znam, ili ako su oženjeni kao žena nije znala ili tako nešto? Evo, sad ću ti kažem, ovog jedan Atelija zove ženu, to je bio haos, ali imali smo slučaj jedan na Bežaniji gore, uhvatili smo jednog ozbiljnog predatora, koji se otimao i imao je one falš, pomoć i počeo da beži levo, desno, ne znam od čega je bežao. Mi smo bukvalno prišli samo, rekao, evo mi smo ta devojčica, ali šta se dešava? On pobegne, mi ga objavimo normalno i počnu se javljati ljudi. Ovaj mi je uznemiravao dete u ideji, javljeno se, znači ovaj je na Bežanijskoj kosti, i on sam sebi napravi čovjek još veći problem, jer sad su ljudi kivni što je pobego, a pobego nam je zašto? Pa ne možemo mi, i dobro je što je pobego, jer da smo ga zadržali na silu, onda mi prekoračujemo tu meru. Čak ni tad ne prekoračujemo, ali bi onda morali da sačekamo policiju da dođe. Ovako on je pobego što, kako bi nama inače mogao neko pomogne? Majke, kako pobegne? Pa da. Čime? Raketom. Gde će pobegne? Ima nas 10. Kako će pobegne? Znači, nije on pobegao zato što smo mi nesposobni. On nije želeo da razgovara i otišao je. To je svojevrstan krunski dokaz. Da ima svoja prava. Da ima svoja prava, da ne priča sa nama. Kad kažem pobegao, ne mislim pobegao sad tu trčao i ne znam šta. Jednostavno, otišao je svojim putem. Tako je. I time ja pokazujem da oni imaju pravo i da odluče da ne razgovaraju sa nama. I to onda nisu nikakva prava kršenja njegova. A ispričaj to za ženu što si teo da ispričaš, za suprugu što nije znala. Dobro, neću sad da ništa, pa mora da zove... Mislim da nema ništa gore nego kad žena sazna nešto. Mora da zove svoju lepšu polovinu i da joj saopšti da je presrela organizacija Fortis i da šta je uradio. I kako je žena reagovala? Im reagovala, bila je onako vulgarna. Rekla mu je svašta preko telefona. Ne, prvo mu rekla se šališ. Pa on rekao ne šalim se uopšte.
I onda je ona rekla, ti si ovo, ti si ono. Ja mislim da je to najstrašnije saznati da živiš neko toliko godine. Brale, ti polako kući imaš veću kaznu nego da... Pa to je sledeće bilo pitanje. To je moje sledeće pitanje baš, da li je posle toga molio da ostane kod vas da spava i to? Ma nije on je samo gledao gde da ide, samo da ne ide kući. Pa kao Ford, ti si mala beba kao za ženu kući. Ne, pa mogu da zamislim šta je bilo kad je pa to je ono što ti kažeš... Mogu i ja, vrlo onako mogu da zamislim. Da je sramota to ono što vi radite. Zapravo da to nije javno, prošlo bi tako kako bi prošlo, niko ne bi znao za to i niko i ne zna, pa bi mogli da se ćuti o tome. A samim tim što je javno, eto, saznala je rodbina, saznali su neki tamo braća, sestre, to je sramota. Vidi, postoje tu elementi, neki sad, istini za volju, neki elementi u našem radu koji nisu 100% u skladu sa našim zakonom per se, ali šta je sad tu? To je kao kad prođeš na žuto svetlo. Jeste, ne treba. Ne bi trebalo, ali... Ali prođeš na žuto svetlo, to je žuto, tako, nije crveno. Da, ali tu negde moraš da imaš da kažeš. I mi smo uvek između te granice, između crvenog i zelenog svetla, ja održavam to u toj na žutom svetlu. Prođeš na žuto svetlo, nemaš kaznu. Prođeš na crveno, imaš kaznu. I mi ako uđemo nekad u crveno, ja nemam problem da odgovaram, stvarno. Preteramo nekad ako nismo dovoljno psihički jaki i sposobni da se nosimo sa time i da uzdržavamo svoje nagone, i opet kažem, mi se ništa ne razlikujemo od njih. Ako je poenta da ti uvatiš da mučiš nekog, maltretiraš i zlostavljaš, pa mi onda nismo za to. Jer ovdje stvarno nije to poenta. To što ih mi nekad vidjeli ste, što oni sami naprave neku koreografiju, to malo da to ublažimo, sve ovo Misliš na Titanic? Ne vidim, pa i na Titanic i na reklamu za Durec. Ne vidim tu sad nešto, sad ne znam. Imate, kažem, preko, evo, pred Catch Hub. Upiše Boga u njima u Americi. Upiše u odvali, to su take batine, mi to ne radimo 1% od toga. A mi smo na Balkanu. Da. Da imamo malo drugačije razmišljanje. 1% od toga ne radimo. Ono što se pominja, to je da im objavljujete likove, osim u ovom slučaju, i da to kao krši ljudska prava. Zašto to krši ljudska prava i zapravo koliko je to smešno u odnosu na celu poentu što vi radite? Pa evo, pričali smo to na početku, ja stvarno ne vidim zašto je kršenje prava prokazivanje pedofila. Neko kaže tamo, nemate vi pravo da objavljujete, pa što ja nemam kako nemam pravo. To je javna površina, mogu s njim koga hoću. Ne kao lik što se pokazuje, a nije osuđen. Za to možda me tuži. Nek me tuži za neovlašćeno snimanje. To je maksimum što mogu da me tuži. Neovlašćeno snimanje. Platim kaznu 50.000 dinara, ja im smeće. Pogotovo što vi dolazite sa dokazima, prepiskama. Tako je, platim 50.000, svaki put ću platim 50.000, da te ne vidim, pseto jedno i to je to. Eto, to im je maksimum što oni mogu. To zlostavljanje i mučenje, oni mogu da pakuju. Ja ne kažem. Mogu da pakuju i kao što će da pakuju. Ali toga nema. Evo ja sad kažem, i vidjet će da nema. Mislim, ne znam gde će da nađu dokaze za to. To mi nije jasno. Sti što je problem što oni mogu da drže u pritvoru po 6 meseci dok traju njihove istrage. Koje ne umiju da završi. Drže čovjeka 6 meseci unutra kao nema veze. Dobro, ja svako smatram da ti, ako budeš u nekom trenutku u pritvoru, da će organizacija nastaviti da radi. Da li postoji nešto što može da zaustavi vašu organizaciju u ovome da jednostavno se spašavaju deca? Oni su probali da zaustave i ne može, to je ideja, to nije stvar koja je sad kao organizacija. Mislim, to je ideja jednostavno jedna koja će ići kroz klince, koja će ići kroz druge ljude koji ništa oni ne rešavaju time. To kao uhapšen. Stvarno to... Vaša je poenta da usledite zdravo razmišljanje, zapravo. Tako je. Znači da jednostavno svako mora biti društveno odgovoran i da kada ima saznanje o tome, mora da reaguje. Obavesti policiju. Neće reaguje policija. Voli druže, spasi dete, spasi ženu, spasi psa, spasi... To ti je obaveza kao muškarca, kao građanina, kao... Koliki broj pedofila koje ste uhvatili na delu vas optužuje za neko zlostavljanje, maltretiranje? I šta je uopšte znači kada pedofil nekoga optuži za zlostavljanje? Pedofil koji ima odnose ili želi da ima odnose sa dvojčicama? Ne znam, šta je zlostavljanje? Vidio sam samo dve, tri prijave. One su bile uglavnom u vezi nekih ucena, gluposti, neki da im tražimo pare, to se nikad nije desilo. Ali to im je kao, sad kao mi ih ucenjujemo za pare. A rekao sam, taj se ispalio jedan što nas je prijavio, smo mi već objavili snimak, a on otišao prijavljeno za ucenu, pa sam im onda rekao, čekajte, pa kako nas je prijavio ako već snimak objavljen? Da. Čime ga ucenjujemo? Da, ko već je otišlo.
To je već napolju. I onda, eto, to im je, a ubeđen sam, nemam tačnu informaciju, ali ubeđen sam da nas je svih 84 prijavilo. Prijavilo? Da. A šta kažu? Maltretirali su nas, trebali su nas da priznamo nešto što nismo uradili. Mislim, ne znam kako, nisam video, ovo što sam video kažem šta je, ovo drugo, ne interesuje me što lupetaju oni. Pa mislim da policija nisu idioti, znaju, vide, ono... Naravno. Da. Sigurno ga oni pitaju, čekaj, na osnovu čega, šta pa nisu ti prišli čista mirom, ona pokaže. Daj telefon. I šta će onda? Za sam kraj, šta apeluješ negde ljudima od koje očekuješ podršku? Da li ti imaš podršku, glavno pitanje, da li imaš podršku vlasti? Pa ne znam da li imam. Evo, hoćeš možda da to bude apel za sam kraj? Pa ne znam da li imam podršku vlasti, ali znam da određene strukture, ne mogu kažem vlasti, nego bezbednosnih službi imaju protiv ovog što radi, a drugi deo podržava. Tako da ne znam da li imam podršku, znam da me do sad niko nije dirao. I ne vidim razlog da me diraju. Tako da nisam imao probleme kao što imaju u Crnoj Gori. Mislim da je naša vlast mnogo bolja nego u Crnoj Gori, mnogo nacionalno orijentisana, imate neke tradicionalne vrednosti i mislim da njima ne smeta sad to što ja radim, nego im možda smeta to što ukazujemo na neke propuste. Opet kažem, tužilaštvo i vlast i država nemaju veze. Tužilaštvo je potpuno nezavisan organ s kojima i sama vlast ima problema. Tako da ne mogu da kažem ni da me podržavaju, ni da me ne podržavaju. Mogu da kažem da mi ne prave probleme u smislu toga nisu mi ih do sad pravili. Opet vlast nije tužilaštvo, pa onda ne mogu ni da... Ne možeš da zameriš, da. Da, ne mogu da im zamerim ništa, ali mogu da im zamerim eto to što nam malo ne pomogu. Da, malo gurka. Pa malo da poguraju, tako je. Zašto mislim da je zdrava? Da je zdrava. Ne treba kriminalizovati nas. I evo vidite recimo, evo kako su me, ajde da kažemo, kako su me podržali. Nijedan taj medij koje nazivaju ne znam, režimski ili vlasti, ili koji su i otvoreno, mislim, njihovi, nije nas napao. Eto, mediji koji su opozicioni, koji su ovo su nas blatili, napadali, tako da, eto, to možda nešto govori. Ne insinuiram ništa, nego razmišljam naglas. Prosto gledaš opcije koje, gde se pojavljuje tvoje ime kao nasilnika, gde se ne pojavljuje i onda po tome gledaš da imaš podršku. Pa po tome vidim, da verovatno im nije ono, koliko ih interesuje Pavle Bišić, imaju ljudi problema, Kosovo, Republika Srpska, što oni razmišljaju o meni da li sam uhvatio 12 ili 62 pedofila, što ih ne interesuje. Ali trebalo bi zapravo. Pa vlast kao vlast, ne, zato postoje institucije. Ne može da se bavi Vučić i pedofilima i s Republikom Srpskom i Rusijom i Trumpom i ovim i onim. Čovjek nije oktopod. Čime se bavi predsjednik države i čime se bavi vlast. Zato i postoje resori ministarstava koji se bavi svako određenom oblasti. Zato je teško to vlast. Vlast je mnogo širok pojam. Određena ministarstva nas definitivno podržavaju. Ali smo i primjer, mislim. Ali ima i oni koji nas ne podržavaju. Imate strukture u okviru određenih ministarstava, da li to bila ova ili ona služba gde su za i protiv. Znači, uvek ima... Ali svako kao Sedmos ili kao medij, definitivno ovo je dobra stvar da se, eto, i ako ne dođe do njih, da evo na ovaj način apelujemo da se nešto uradi po tom pitanju. Bar koliko toliko. Da. Hvala ti, Pavle, na gostovanju, što si izdvojio vreme i došao da pričamo, malo dignemo svest o tim nekim stvarima koje smo mislili da gledamo samo u nekim filmovima, samo na filmu. Zapravo to se dešava na svakom drugom ćošku. Koliko je često? Svaki drugi komšija, je li tako? Pa dobro, nećemo sada preterujemo, ali... Pa šta kažu procenti, statistika? Pa, mislim, procenti kažu, ako ih imamo 2-3 dnevno, loši su procenti. Da. Baš su loši. Znači, ako mi imamo uhvaćenih 84, čini mi se, za 4 mjeseca, previše, da. To nisu dobri procenti.
Da, i treba da podižemo svest i mi to činimo svakom emisijom, pogotovo u kojoj si ti gost, ali i ovako mi volimo da podignemo svest o tim nekim stvarima, prosto predostrožnost. Hvala ti još jednom što si bio naš gost, što si izdvojio vreme, a za sve naše gledalce koji slučajno nisu ispratili večerašnju emisiju, uvek je mogu pogledati na YouTube kanalu Hype TV, također pratimo se i na svim društvenim mrežama. Nemojte da zaboravite da čitate ekskluzivne vesti na portalu Hype TV.rs, bosanski kanal, Makedonija i ostanite uz nas, sad gledajte ceo razgovor sa osumnjičenim za pedofiliju i zoofiliju. Smo sve. Jasno. Ajde polako, znači da nam ispričaš od početka kako je to sve, je to prvi put da se desilo, drugi put, treći put, da nam kažeš još koja lica su unutra, koga još ima ko se time bavi. Dobro, ovako. Samo skij kačke, molim. Hoću, okej. Kažete mi samo nisam čupao. Ma nisi, vrate, pa nećeš nam da ideš na televiziju. Hvala vam lepo. Nema problema. Vi me malo photoshopirate. Pa nemoj da te photoshopiramo, mi sad viš kako se photoshopiramo, nemoj te prepozna niko. Nemojte, molim. Slušaj, kaži, znači lepo od početka, znači ti si tamo bio, to je UB. Ne, ja sam bio u Bočaru. Bočar, selo kod Kikinde, tamo smo kupili stan. Ja kuću, ja se izvinjavam. Dobro. Da. Znači, ja sam živio i radio u Africi, tako smo se u stvari upoznali, da krenemo od početka, tako ste rekli. Početka, brate, Vaši. Ništa nije delovalo, kako da vam objasnim, sve delovalo normalno, eto, u jednom reči, tako da vam kažem. Živjeli smo zajedno, okej, sve je bilo okej, tamo nije bilo nikakvih znakova, znači, takvih stvari, evo, tako ću da vam objasnim. Žena izgledala idealno normalno, kao i svaka druga žena koju vi vidite i ja. Znači, voljela je ponekad da se slika malo, da kažem, provokativno. Slobodno, vidi, sve moraš, izvini samo, možeš samo molim te svetla, sva da pogasiš, samo da nam ostaviš ovo. Mogu ja da skinem ovaj peđi vrući? Vidiš. Hvala vam. Voljela je ponekada da se slika malo provokativno, ali ništa nije ukazivalo na neke ove radnje, jel, mislim, znate o čemu se radi. Živjeli smo okej, znači, dobili smo dete, sin nam je umro u Africi. Imao je bolest, nije ni bitno sada koju, i od tada je ona počela da se menja drastično. Zamolila me da ostavimo taj život tamo, pošto sam ja tamo radio, imao sam platu, imao sam sve, da dođemo u Srbiju ovde. Ja sam je doveo u Srbiju. Moja majka lično može da nam potvrdi da je ona bila garanter, ja nisam mogao budem garanter iz Afrike za Srbiju. Došli smo ovde, počela da se menja drastično, zato što moje mišljenje, ovde nema familiju, nema ujake, nema nikoga jednostavno ko bi, kako vam objasnim. Možda živi kako hoće, eto da vam kažem tako. Znači, počela je jako puno ponašanje da menja, počela da me pita neke stvari koje su meni bile malo nenormalne, ali ajde, žena mi je, mislim, dok nije krenula da ide na ovu stranu na koju je, nažalost, sve i završilo, videli ste, momci svi, šta se dešava i o čemu se radi. Ja nisam, znači, hteo da budem, kako da vam objasnim, umešan u to. Voljela je da popije, pa je počela i mene da tera da pijemo zajedno. Razumete? Znači, popijemo, onda me pita, ajde, hoćeš da se slika malo, hoćeš da me snimaš. Ja sam nešto snimao, ja kažem, većinu nisam ni znao. Kada sam video posle šta sam uradio, ja sam mene pitao da li je ona normalna i o čemu se ovde radi. Zato što je ovo nenormalno. Znači, to nije, znate šta hoću da kažem. Ona je rekla, pa kao samo da probam, ono. Ajde da probam. Pa čekaj bre, šta ti kažeš na to samo da probam? Ja sam rekao da ne želim da učestvujem u tome više, uspeli da me nagovori 2 ili 3 puta i onda sam rekao da ili prestane sa time, ili da se razvedemo, kako valje dolikuje, jer ja stvarno ne mogu to da trpim, ja volim te pse, ja volim svoje životinje. Dobro, pusti tu priču, pa te nema zezaš, sad voliš te pse, pa te nemoj to. Pričamo normalno, ako ćemo pričamo normalno. Naravno. Znači, nisam želeo da učestvujem uopšte u tome, niti da me ima u tome, niti da imam ikakve veze sa takvim stvarima. Može da te nagovori jednom, eventualno, da te nagovori 3 puta, to već nije nagovaranje, nego je učestvovanje i saučešće. Nagovorila me 3 puta zato što me napila, evo iskreno vam kažem, moja greška ispod sam budala. Znači opet alkohol. Opet alkohol, napila me, ajde da popijemo, ajde da se opustimo,
Ne kaže ona odmah da to hoće. Razumete me, Pavle? Nego to onako spontano, drugačije, pa hajde malo i to sada. Pa dokle bre više to sada, znači posle tog trećeg puta sam mi rekao, slušaj, ako ti to voliš, kaže se mi razvedemo kako valja, i da lepo idi i nađi nekoga koga to voliš, samo da znaš da je to ilegalno, ja to ne volim, niti hoću to da imam u blizini mene, niti hoću da učestvujem i u kakvim radnjama tog tipa. Znači, mene to ne interesuje, niti išta lepo u tome ja vidim. Niti u ičemu drugome tog tipa nešto lepo vidim. Ja sam hetero, volim normalne žene, ko svi vi momci, normalno ponašanje, znači, razumete, Pavle, mislim, ovo je protiv prirodni blud, ako mogu tako se izrazim. Što je sasvim normalno. Taj Adam pas, znači, ne zna ništa. Ona... Kaži ti, zoli. Ajde ispričaj, kako ja sam ramo odlice. Da, taj Adam pas ne zna ništa, znači, ti kao ljudsko biće... Vidi ovako, ajmo opet od početka. Sve to što ti pričaš, nema veze s mozgom. Dobro. Ko će se nagovoriti? Ajde, molim te da ne pravimo scene, a lepo pričaj kako jeste, brate, lepo, da ne ode da ne treba. Hoćemo sve da uradimo da ne ode da ne treba, ali brate, ovo što ti pričaš sada, vidjeli smo slike, vidjeli smo snimke, napravio si IHH i slika i snimaka i sad kažeš kao, eto, nagovorila me. To nije jedan dan, to je više dana u nizu. To je 3 puta, da, bilo. Za koje ja znam. Možda je to radili kad ja nisam znao. Ne, ali si ono ti slikori nađeno na tvom računaru. Na njenom. Ne bi to je bio kod tebe, pa ti si sliko, pa dakle računar, sad da ne navodim, pošto smo ovde ljudi gledaju, znači odakle se nalazi to tu, to se nalazi, to si ti sliko. Telefonu, tačno. I sad ajde, mi hoćemo da napravimo normalnu situaciju neku, da ne moramo da te bacimo sa terase, a ti, brate, pričaš svoju priču opet neku koja nema veze s mozgom. Ajmo opet u početku. Znači, ne šta želimo, evo želimo istinu. Ti ćeš sutra u policiji da kažeš ono što treba da kažeš. A ovde sada pričamo da bi, šta je, narod hoće krv za ovakve stvari. Razumem, potpuno. Jer to ovo je sramota, katastrofa, bruka i tako dalje i tako dalje. Znači, mi da ne bi narodu davali krv, mi im dajemo priznanje i dajemo narodu istinu. Ako ti ne daš istinu i ne daš priznanje, mi nemamo izbor. Nema problema. A ima problema, zato ti je on lepo rekao. Ajmo još jednom sad, znači, okej. Nije problem, mi smo sedeli i pričali i s pedofilima, i sa silovateljima, i sa ubicama, i sa ovakvim, i sa onakim. Majko. Znači, lepo kažeš, ok, imam problem, dopalo mi se, volim, neću to više da radim, hoću ovako, onako, znači lepo, a ne, slučajno mene nagovorila, napio sam se ovo, ono, ona je kriva. To pričaš tamo gde treba da pričaš. Jasno. Ne pričaš kako jeste, znači, to nema potrebe za... Ja mogu, evo, ko muško iskreno svima kažem, muškarci smo, znači. Nisam obožavalac toga, ne mogu da kažem da volim zoofiliju, stvarno ne volim. Ali jednostavno, ajde da kažem, mislio sam da ništa ružno ne radi jer nije povredila te kučiće fizički. Evo, to ja mogu da vam kažem, da obožavam, ne volim. Ako hoće, ja ću reći da volim. Ali to moje mišljenje nije. Ne treba ti da kažeš ništa da te neko nagovara. Ne treba da kažeš ono što jeste. Žao mi što sam tu radio. A mi smatramo ovde da ne govoriš istinu skroz, što je i razumljivo. Jako je teško prevaliti preko usta neke stvari. Dobro. Znači, reći ja sam pedofil, to je mnogo teško. Da, jasno. Mi vidimo kako oni reaguju kad treba to da kažu. Oni znaju šta su radili, znaju ovo i znaju ono, teško im je da prevala preko. Tako je tebi teško da prevališ istinu preko usta. Jasno. Nisam obožavatelj, mislim, nije mi smetalo. Ali nije ti ni gadno. Nije mi bilo toliko gadno. Nije mi smetalo, tačno. A kom normalnom čoveku to ne može da bude gadno? To je svakom gadno. Pa računam, nije povredila te kučiće, ja se nisam mešao u to, ja nikad to ne bi uradio ja. S nekim psom, tako kažem, ko što i nisam, nikada. To mogu oči da vam kažem i da vas gledam. Ti si samo sliku? Ja sam samo sliku, da. Niti me to pali, evo da kažem na taj način, niti me to loži mene. Probao sigurno. Kako vam objasnim? Nije mi gadno, ali ne želim da se to nastavi, ne želim da to ode dalje u nekom smeru u kome niko od nas ne želi. Znači probao sigurno, nije mu gadno. Nisam, gospodine, verujte. Života mi znači. Mogu se zakunem. Nego vrva ga da snima, sigurno da nema borba da proba. Nisam. Za srpski ne znam uopšte, tako? Pomalo. Ja mogu pred bokom da vam se zakunem. Nemoj da se kuneš. Da. Nisam nikad imao seks sa psom. Niti ću. Nemoj da se kuneš. Ne pada mi na pamet. Ne zbog vas, zbog sebe. Ne želim da povredim tu životinu. Nemoj da se kuneš. Ja njega nije povređivano.
Da. Dobro, ona je žensko, ja sam muško, za nas je drugačije. To može da ima posljedice, ne želim, mislim, nije mi, kako mu objasnim, nije prirodno, nije normalno. Dobro, i šta je sad po tebi onako ovde rešenje? Ja bih želeo, ako ikako to bude moguće, ako mene pitate, da odgovara zato što je uradila, znači, ništa drugo. Dobro, a ti kako ćeš odgovaraš? Ako treba da odgovaram za snimke, ja ću odgovarati. Ja priznajem da sam slikao, priznajem da sam snimao. I pred vama i pred bilo kime. Neću da lažem da nisam. Jesam. Ako treba odgovarat ću, nije problem šta da radim. Hoće odgovarati sigurno. A daj nam još neko ime, moraš da nam daš još nekog tu s kim se ona druži i ko je upleten u to još. Znamo da ima još ljudi. Estina Ivanović, znam da se sa njome jako puno čula. Kristina Ivanović? Estina Ivanović. Estina Ivanović. S njom se jako puno čula sa UBA. Znači, ona je udata za Marka Ivanovića. Čula se sa ovim čovekom iz Beograda često isto, taj crnac što ste rekli. Ja se izvinjavam, samo da uzem naočar, jel vaš? Uzmi. Jeste super. Samo da pogledam. Da, to je ta osoba. To je ono. To je Estina Ivanović. Pa ja te pitam, ja znaš još nekog crnca, ti kažeš ne znam. Znam samo nju. Iz Beograda ima jedan crnac. Pa je li ovo crnac, čoveče? Da, crnkinja. Pa to sam te pitao. Da, čula se sa njom, to znam. To sam rekao. Ali ima još neki crnac? Iz Beograda ima. Ne mogu imena tačno da se setim. Imaš neki njegov telefon, broj, nešto? Imala je ona, ja nisam imao. Neću da vas lažem, u oči vas gledam. On radi za ambasadu kamerunsku u Italiji. Taj nam treba. Kako da mu nađem ime sada? Taj nam treba iz ambasade. Vaši. Mogu da pogledam na internet. Ili pogledajte vi. U Beogradu živi, znači, stvarno ne mogu da se setim. Davno je bilo, letos je bilo. Ni ime, ni prezime, ništa. Vincent, moje ime. Vincent. Prezime ne znam. Kako si rekao, ambasada koja? Kameruna u Italiji. Ambasada Kameruna u Italiji. Aj kucaj. Vincent se zove čovjek. Moraju da imaju... Sad ovo kod Estina gledam. Da li ima Vincent, a? U prijateljima. Pogledajte, da. Mi smo dobili još neke informacije o tvojoj bivšoj supruzi. Dobro. A te informacije su da ona ima te, ajde neću kažem zabave, ali performanse, gde učestvuje više ljudi. Jesi ti nekad video to? Do sada nisam, neću da lažem. Jesi čuo? Nisam, od vas čujem prvi put. Neću baš. A posle braka jesi čuo? Vi ste se razveli zvanično, tako? Nismo još 23. marta. Dobro, a ispričaj nam zašto si dobio zabranu prilaska? Ja sam hteo da se razvedem u avgustu. I rekao sam joj se razvedemo, ona je to rekla, nema problema, okej, da se razvedemo. Sve super. Ja sam, znači, htela da predam brakorazvodnu parnicu. Tamo se koncentrišem, ja se izvinjam, da se setim tačno kako je bilo, znači. Sređivo sam kuću, da ne brzam što i kažete. Ona je htela, znači, da, ja sam joj rekao da može se pokupi i da ode. Ne mogu tačno se setim kako je bilo. Ona je pozvala, ona je mene prijavila policiji za nasilje u porodici i nedozvoljene polne radnje. To me zanima. Da, nijedan dokaz protiv mene nemaju, jer ja nikada u životu... Kakve su to nezakonite polne radnje? Pipkanje, tako su naveli. Koga? Kao da sam ja pipkao njenu ćerku. Ja u životu nisam pipnuo nijedno dete. Tu smo ptičice. Da, nisam nikada pipnuo nijedno dete. Dobro, to svi kažu. Dobro. Ali, ajmo ovako, pošto ja to znam. Dobro, izvolite. Jer sam ja to već sve vidio, zato sam mi čekao samo da kažeš da vidim da će kažeš istinu. Hoću. I hvala ti što si rekao istinu, da ne pravimo da to olešimo sad ovdje. Dobro, hvala vama što ste strpljenje. Jesi rekao o svojoj majici to? Da, znam. Koliko njena čerka ima godina? 12. S kim je dobila tu čerku? Ne znam, stvarno ne znam, iz Kameruna. To je iz Kameruna, tako? Da. Crnče malo? Crnče malo, da. I ti kažeš nikad u životu nisi pipnuo? Da, na taj način ne. A slušaj sad ovo. Dobro. Ali dobro pazi šta ćeš da odgovoriš. Ja ti nudim sad jednu opciju. Dobro. Koju ti neću nuditi posle. Znači dobro razmisli sad šta ćeš da odgovoriš.
Dobro, izvolite. Nije ucena, nego je predlog. Dobro. Ja znam odnos koji si imao sa tom devojčicom, ali ne od majke, Dobro. nego od devojčice. Dobro. Da se osjećala neprijatno u određenim situacijama. Samo sekund završi, molim te. Nemoj da pustim samo da mu kažem. Znači, gledaj ovako. Ja to znam. Ja te molim da mi ti kažeš tvoju verziju priče, da ja mogu u glavi u fioci da spakujem. Aha, to je ovako, to je onako, ništa nije problem, sve smo vidjeli, sve smo čuli. Ne postoji stvar koju ti meni sad možda kažeš, da me iznenadiš, da me šokiraš, što mi je bitna istina. Da bi povezao ja psihološki neke stvari, ko šta, kako, zašto radi, zbog čega i ovo. To dete se žalilo na tebe majci, njoj. Ja nju ne pravdam, ono je smeće. Ona se žala ne samo majci, nego se žalila i to oko onim ljudima da se osjeća neprijatno u trenucima, kaže da si umeo da je držiš u krilu, da si umeo da je dodiruješ onako neprijatno malo sad. Ti znaš sad, ja otprilike o čemu ja pričam, pa te molim da mi ispričaš malo više o tome, nećete niko dirati, ali imaš moju reč, samo molim te iskreno, reci kako jeste, jer ja znam, dete to ne može da slaže, mnogo je mala, ne može da slaže to. To ne može da slaže. To nije stvar koja sad treba da ulazi u zapisnik, ni ovamo, ni onamo, ovo je samo da mi dođemo, pa mislim privatno, da mi dođemo samo do jedne, kako bih ti rekao, do jednog okvira zašto ljudi rade određene stvari. Dobro. Su to poremećaj. Da, okej. I ako ćemo pričamo normalno, ajde da pričamo normalno, da istaramo sve na čisto, da završimo s tom nekom, ideš kući, ujutru u policiju, prijaviš ovu, ideš svojim putem, ali da budemo iskreni. Znači mi znamo šta je dete reklo za tebe i da se žalilo na tebe, da se žalilo da je dodiruješ kako ne treba i ono. Ispričaj nam o tome. Dobro. Iskreno, molim. Krenemo od početka. A neću od kraja. I ne molite da pusti ga neki ispriča. Ispričat će istinu sigurno. Znaš, hoću. Ajde. Jeste mi sedela u krilu, nisam ništa tu video na tu temu, tako da kažem, ružno, zato što sam i ja sedao. Mojim roditeljima u krilu. Ali ona nije tvoja ćerka. Ja sam je gledao kao moje dete, života. Znači, kunem se. Hteo sam da je usvojim. Dobro, polako. Da. Samo se. Da li je nekad bio neki dodir koji, eto, možda prvo ne vidim da ti primjerno da ti uopšte sedi to dete od 12 godina u krilu ili tada 10 godina, ni po jednom osnovu. To niti je tvoje dete, niti ovo, niti ono, žensko je dete, ne vidim ni za to razlog. Ali ajde, evo, sedalo. Da li je tu bio neki dodir, recimo, s unutrašnje strane butine? Jeste bio možda slučajno, znači. Nisam nikada teo da je dodirujem po ponovnom Molim te samo da mi niko ti to nije rekao. Ja šta te pitam te egzaktno. Jesam ti ja pomenuo polni organ? Jeste, bio. Jesam te pomenuo polni organ? Nisi. A što ga ti pominješ? Zato što znam što je navelo na sudu. Aj, čekaj. Ja znam sve, ponovo ti ponavljam. Jasno, izvinite. Ti zaboravljaš, ja znam sve. Moja greška. Ja te sad samo molim istinu da pričaš istinu. Znači ja nisam izmislio ovo, tako? Da. Znači bilo je dodirivanje unutrašnje strane butine. Slučajno, da. Evo opet. Ajmo opet sad, nije slučajno. Jeste, bilo je dodirivanje. Znači, bilo je dodirivanja. Što to slučajno? Ovlaš, kako da mu objasnim? Nisam je nikada dodirivao s tom namerom, znači to samo želim da kažem. Hoćeš da kažeš da se nikad nisi uzbudio? Ne, nisam života. A vidiš, dete tvrdi suprotno. Da, dete tvrdi tako, nisam se uzbudio na taj način. Dete tvrdi da je osjetilo erekciju. Mene, da. Tako je. Nisam nikada, znači, kako da mu objasnim, imao... A vidi, na zašto dete ne može da slaže, sve ću ti kažem. Dobro. Zato što dete kada se ispituje nije tu samo majka koja može da ga huška. Tu je socijalni radnik, ženski policajac, muški policajac i još 3-4 ljudi sa strane. Dete u toj situaciji jako teško laže. Jer majka može da nagovori, eventualno to što ti pokušavaš da insinuiraš da je majka nagovorila, da, može. Ali kada je sama s detetom, kada su tu socijalni radnici bla bla bla, ne postoji šansa. Dobro, razumem, da. Znači ti si u tom trenutku imao erekciju. I to je nepobitna činjenica. To dete ne laže. Dobro, nisam imao pravo, evo tako da kažem. Nego kako? Pa kako, muški smo, ajde, pa ću kažem, nije prava erekcija bila kada je skroz govori. Možda sam malo reagovao, ali ne na taj način. Pa dobro, reagovao si na taj način. Dobro, reagovao si na taj način. Šta ja hoću da povežem? Hoću da povežem da su te dve stvari, to mi je mnogo važno, uvek je isto. Jasno.
I to što ti pričaš, ja nisam pedofil, Dobro, možda nisi. Ne kažem ja da jesi. jasno, Ali si na putu da budeš. jasno. Ok, Možda nisi zoofil, a si na putu da budeš. A sad ću ti kažem zašto. dobro, Zoofil si na putu da budeš jer si uživao ili, kako ti kažeš, nije ti smetalo da, da dobro, fotografišeš ženu koja opšti sa psom. da, Svako ko sedi ovde od nas, ovde su muškarci samo, u Naravno. prostoriji, to nikad ne bi uradio. Ili bi rekao toj ženi, bre, budalo, bre, šta radiš to, bre? volio si me, neću Znači, pa vas nemo lažiti. zebaš, bre. Dobro, So, pedofil. Sedi ti, malo crnče u kolenu, na kolenu, jel? Ćerka od tvoje žene koja te de facto uzbuđuje, normalno ti je žena, Da. i podsvesno te i njena ćerka uzbuđuje koja krvno nije vezana za tebe. tačno, Žensko je. I Da. vi prebacite u glavi, to ti je to. jasno. Šta vi predlažete, jel bi mogao neku pomoć da tražim onda? To Ja ne je želim da poenta. budem- To je poenta da se priča iskreno, druže. Nije poenta da te niko ovde maltretira. Jasno. Ti treba da odgovaraš za ono što radiš. Nismo mi ti da ti sudimo. Mi smo Jasno. samo ti da prokažemo ljudima, da objasnimo i upozorimo. Dobro, Određene beneficije ćeš imati što se nas tiče, zato što nije bilo potrebe da se vijamo po celoj Srbiji, samom poslu, nego smo te lako našli relativno. hvala Bogu. I zato će imati određene beneficije što se nas tiče u smislu javnosti. Ali što se tiče zakona i prava, tu ćeš odgovarati onako kako se odgovara i kako sud zapoveda. Ne mi. Ovo što si dobio, malo si dobio da progovoriš istinu. Dobro, evo rekao sam sve kako jeste. Znači, ajde sada da rezimiramo. Ovako. Imamo zoofiliju. Dobro, Imamo pedofiliju. ok. Šta još imamo? Šta još može biti? Jel imamo narkotike, jel imamo drogu, Ne, jel imamo ne. Alkohol imamo. alkohol. Alkohol imamo i pušim, cigarete, Dobro. klasično. A reci mi, pošto to je u suštini bila poenta cele priče, kad si u tim stanjima bio, Dobro, molim te opet iskreno, zato što znam šta te pitam. Jako Dobro. dobro znam šta te pitam. Kada ti je sedela devojčica u krilu, to nije jednom bilo, to je bilo više puta. više puta. Tako je. I to nisi radio kada je bila majka tu, nego uglavnom kad ste bili sami. Drugo što znam je da si čak i u prisustvu majke je par puta bilo kontakta da je majka to ne odobravala, ali se smejala na to i onako ohrabrivala te. Ajde da tako kažem. Šta bi mogao o tome da nam kažeš? Mislio sam da se šalimo, znači, kako da vam objasnim, nisam mislio ništa bukvalno da bude... Dobro, aj nemoj to, aj opet, evo, ja te lepo pitam, Važi? a lepo mi odgovaraj. Pitam Dobro. te kulturno. Znači, kažem ti, znamo sve. Jasno. Samo hoćemo da čujemo od tebe da ne bude da mi nešto tu stalno teorije zavere. Brate, Dobro. znači znamo sve jer imamo izjavu Evidenciju. devojčice, imamo ovo, imamo tvoju ženu koja ovo, imamo, koja nije normalna, ali govori stvari koje su povezive. Dobro, Znači, ovde te ja pitam pitanja koja su prilično realna i jasna. Ok, priznao si, imaš to privlačenje prema devojčici, nema, ok, priznao si, u redu je. Ja te sad pitam drugo nešto zbog nje. dobro, I zbog njenog starateljstva nad detetom i zbog ostalog onog što dolazi. dobro. Kako je izgledalo, opiši nam lepo, muškarci smo to, taj odnos kada te ona ohrabruje da dodiruješ njenu ćerku. Kako to izgleda, opiši nam, lepo rečima. Kako da vam opišem to sad ovako? Lepo, brate, iskreno. Šta ona tebi kaže? Šta ti kaže iskreno? Kad vidi u tom trenutku to? Pa evo, rekla je ovo, smeškala se, rekla je opa, opa. Evo to kaže. Najiskrenije. A tvoja reakcija na to? Ja sam se nasmeo zato što sam mislio da se šalimo. A ona, A tvoj govor tela se ne šali? ne znam kako mi, pa da, reakcija se nije šalila. Tačno. Osjećao sam se malo neprijatno, iskreno vam kažem ja. Dobro, nemoj to, brate. Ajde, Tako si pričamo. i za snimanje pa si snimao Jes. 5 dana. Pričamo, brate, lepo, normalno hoćemo da pričamo. Nemoj to, nisam se osjećao sam se ovo pusti to. I šta se onda dešava? Je se desilo nekada da devojčica ostane bez gornjeg dela majice? Jest. Vidiš.
Jel se desilo nekada ostane bez helankica? Jeste išli u kratkim pantalonicama. Ne, nisi me dobro razumio. Ajde još jednom ću te pitati. Da li se desilo, da je devojčica ostala bez helankica u donjem vešu? Jeste. A jesi spavao nekad s tom devojčicom u krevetu? Sa majkom i sa njom, da. Sami nikad nismo spavali, ja i devojčica. Majka, devojčica i ja jesmo, svi smo. Kako je bila obučena devojčica? U majčicu, na bretele, znači kratke pantalonice, šorcići. Devojčica je tako bila obučena. Kad je leto, pošto smo bili zajedno i kad je zima par puta, onda imala pižamicu. I reci mi sad, ležite ti u sredini, majka ovamo, dete ovamo. Da. Je se dešavalo nekad da se okreneš i da se nasloniš na dete? Jeste. Dobro. Pošteno? Jeste. Ne lažem. Ne, dobro, pošteno. I šta se u tim trenucima događalo? Nemoj to nas ne interesuje. To koje umro, to nas ne interesuje. Reci mi kako se zove, to kad si se naslonio na nju, kako ti kažeš, slučajno, mi ne mislimo da je slučajno, a i ti znaš da nije slučajno, ali ajde. Kad si naslonio to noću kad spavate, navodno, da li si tad imao erekciju? Da, zato što svaki muškarac kada spava uveče pred jutro ima. Neću da lažem. Nije odgovorio na pitanje. Pa nisi mi odgovorio šta te pitam. Imao sam. Eto, dobro. A jeste nekad dodirivali zajedno? Jesmo. To neću da lažem, jesno. Kako je to izgledalo? Da joj pokaže, mogu da se setim što je tačno ona htela, majka isto. Da joj pokaže, ne mogu da se setim, neću vas lažem, Pavle. Ajde se, polako imamo. Izvinite. Nemoj da se izvinjavaš ništa, samo polako. Polako, ajde. Sjeti se. Dodirivali smo je zajedno, znači kada je pomagala da namesti kako se kaže, kostim, to je bilo kada je išla na neku školsku predstavu. Ne odgovaraš na pitanje. Dobro, ja se izvinjam, kažite mi ponovo. Da smo ja i majka devojčicu dodirivali zajedno. Tako je, pošto te ohrabrivala kad je sam dodiruješ, da li ste nekad to zajedno radili? Pošto si imao, da kažemo, podršku od njene majke. Da. Pa to te pitam. Da. Ohrabrivala me, ja se izvinjavam, stvarno sam zbunjen, nemojte se ljuti, ne mogu... Dobro, pa ništa, imamo... Evo iskreno vam kažem. Da ne žurimo, pričamo, moramo da ispričamo. Nema problema, reći vam kako je bilo, znači. Pa evo, to te pitamo kako je bilo, ne pitamo te da pričaš nešto što nije. Ja sve što sam ti rekao, ja sam ti rekao unapred. Da. Znači nisi ti meni rekao, nego sam ja tebi rekao. Da, jasno. Jeste, tako je bilo, znači. A logičnije je kako se zove da ti meni kažeš. Dešavalo se, ne mogu se setim tačnih situacija, ja se izvinjavam. Moja greška, stvarno ne mogu, neću da vas slažem. Bolje nego da slažem nešto pa da ne bude u redu. Čim se ne sjećaš? Verovatno da jesam. Znači ne mogu da vas slažem, Pavle, majke. Ima dosta laži ovdje. Okej. Vi kažete na što još sumnjate, ja ću vam reći šta znam. A što ti sam misliš, šta ja moram da ti govorim? Ne znam šta vas konkretno interesuje. Pa evo, pitam te, sad me konkretno interesuje devojčica. Devojčica je voljela da se šeta po kući, evo iskreno ću da vam kažem naga. Mislim majka kako se zove, dozvoljavao devojčici da ide naga po kući. Majka. Da. Dobro, šta to znači naga? Majčica... Sve snimaj. Majčica, znači kratka ona na bretelice ženska i šorcić ili kratke, znači pantalonice, oni skroz kratke. Kratka suknjica za devojčice. Majka, neću da vas lažem, ja sam mi rekao 2-3 puta, ali sam prestao. I ja to da razgovaram. Znači, ja iskreno kažem, to je nije laž. Nije mi bilo prijatno, posle sam jednostavno, kako da mu objasnim, mislim, čudno mi je bilo. Evo iskreno kažem. Šta se dešavalo još? Priča. Dešavalo se da majka ode na posao, ne radila online. Kako za njega? Ne može ništa za to. Da priča. Majka je radila online, dešavalo se da devojčica... Ona je radila prodaju nekih artikala online u nekoj firmi, znači, koja je iz Kameruna. Ja mislim da se firma zove Easy Way, ako se dobro sećam. Znači, prodavnica online. Radila je po 6 do 7 sati po danu. Znači, nekada prepodne, nekada popodnevnim satima. U tim situacijama se dešavalo, što je meni bilo nenormalno,
ali sam pristao da odgovaram, znači, da devojčica dođe i da me pita o seksu. Znači, šta, kako, moja greška, ja sam razgovarao, neću da vas lažem, to je istina, uoči vas lažem. Ajmo sad ovako, da, polako, jer mi smo u suštini dobili ono što nam treba. Mi sad ovde hoćemo nešto drugo da uradimo. Dobro. A to je da rezimiramo. Jer mislimo da, ja smatram da je, ti si apsolutno pokazao svoje lice, hoću da porazgovaram malo s tvojom majkom. Dobro. I da idete kući da se naspavaš za sutra za policiju. Važi, ja mogu samo pitam poslije nešto. Možeš da pitaš i odmah. Hvala. Gospodin, ili mogu ja da vas pitam, ako je to nenormalno, kako pomoć ja mogu da potražim? Spreman je došao. Sad ću ti kažem. Pa naravno. Da pita. Pa naravno. Sad ću ti kažem ja. Samo da završim samo ovaj deo. Znači, zaključili smo ovako. I da svako neće proći. Da kažem to? Naravno. Da neće uopšte svako proći ovako kao ja, nego će drugi ljudi proći još 300 puta gore nego ja. Okej. Stvarno se kajem, nisam želeo išao od ovoga da se desi, žao mi je. A kad si teo da potražiš pomoć, zašto si čekao da neko nađe tebe, a ne sam da potražiš pomoć, ako si svesno... Prvo me je bilo sramota, evo iskreno vam kažem, neću da lažem. Ima toga ovde, govori istinu. Stvarno jeste, prvo me je bilo sramota, evo iskreno vam kažem. A druga stvar... Teško je reći ja sam pedofil, aj reci ja sam pedofil. Dobro, ja sam pedofil. Aj reci ja sam zoofil. Ja sam zoofil. To je teško da se kaže. Pa naravno da jeste. Jeste, neću. Viš kako je teško, kako je... Da. Kako je gadno. Aj sad gledaj ti objasnju stvar. Dobro. Uznemiravanje dece je strašno na više nivoa. Sad ću ti objasniti zašto. To dete će imati traume. Zbog tebe. I zbog tebi sličnih. Imaće problem sa muškarcima, bit će promiskuitetna, bit će ovo, bit će ono, bit će... Hiljadu zala si naneo tom detetu radi nekog svog hira, gluposti, uzbuđenja i tako dalje. To se desilo jednostavno tako spontano zato što sam osjećao bline. To je više puta, nije samo jedno. Da. Da, dobro, zato što sam osjećao bline. Znači imaš šta da zamisliš? Pa kada bi bilo odraslo, sa svime što treba da imam. Evo tako mogu da se izrazim. A reci mi, dodirivalo na tebe nekad, ta devojčica? 2-3 puta u šali, da. Za polni organ? Da, 2-3 puta u šali. Kako to u šali, majke? Evo ovako, recimo, desi se da ja sedim ili stojim, ona prođe, recimo, odandi uzme samo ovako i vatim. Ja skočim, čapim, da. Stvarno vam kažem, nemam zašto lažem. Jeste, evo, kad te pitate, evo reći ću, istinu. A još jednom ono pokajanje i da završimo s tom. A lepo, svojim rečima, ispričaj kako jeste, ajde. Znači, sada je 12 sati, 6 je danas. I reci nam, zašto se kaješ? Posle ovog silnog razgovora. Iskreno se kajem, znači, za sve fakte pedofilije i zoofilije koji su mi padali na pamet i u kojem sam bio umešan. Iskreno se kajem za sve što se tako desilo i želim da potražim pomoć da se cela Srbija očisti od ovakvog šljama, kao što sam ja, i da time pospešim da cela naša zajednica bude iskreno i jedno dobro, zdravo mesto za život. Iskreno se kajem za sve što se desilo i obećavam da ću potražiti pomoć i neću ništa više tako nikada ni ponoviti. Kontrolisat ću maksimalno koliko mogu svoje porive i svoje misli. Znači, kako će proći ostali? Svi ostali koji ovako nešto budu pokušali ili ne daj Bože radili, proći će bar 300 puta gore od mene. Zato što sam imao sreće jer su ovi momci ovde jako korektni i ljudi od reči. Jako su fini, momci koji žele da pomognu, a ne samo da izvuku nešto loše. Hvala im na ovome što su mi pomogli i što su mi ukazali na vreme na sve što mi je potrebno, da bih mogao postati prava i zdrava osoba, korisna i u našoj društvenoj zajednici.